Alu, pozdrav za sve gledaoce, brapo, kako ste ljudi, ste dobri, ste zdravi, ste pravi, šta se dešava, braćo? Braćo, e, nema muzika, čak. Smo live, jasmo. Pozdrav za sve ljude na TikToku, pozdrav za sve ljude na YouTubeu, pozdrav za sve gledaoce ovog prelepog live streama. Da li se dobro osjećamo, bratnju? Neka mi počne. Što te, bro, what the fuck? Joj, bože. Kaže... Joj, bože, kako budo. Stream beats. Jeste dobro, braćo moja. Nedostajali ste mi. Nisam palio live. Dugo. Ali evo, sad smo odlučili da ga upalimo malo. Da ga malo zastreamujemo, što bi se reklo. Da ga malo roknemo po streamu. Razumete? Sve ne znam, čujete vi ovo? Čujete muziku? Se čuje muzika, ne čuje se? To što je ovdje ugašeno. Sad se čuje. Kao, napisao sam lagana chill muzika. Jel čujete sad? Joj, bet. Ste dobri. Ja došao sa Instagrama. E, pa GG. Ja vam nedostaju stari live-ovi. Naravno da nedostaju, zato sam i počeo da palim. Palimo, vete. Najono laganije streamove u istoriji čovečanstva. Šta će igramo? Igrat ćemo, vete, PUBG. Igrat ćemo PUBG, chillovat ćemo, pričat ćemo. Zabavat ćemo si tako. Djed prase, hvala na numeru. Pozdrav tebe, deda. Old PUBG nam nedostaju, da. Zato i palimo. Zato i cepamo to, vete. PUBG streamovi. Pojačaj tvoj zvuk. Ma ne, ja samo pričam tiše i mikrofon je malo dalje i zato me čujete tako kako me čujete. Sam me čujete bolje, realno. E, hvala na... Ga, Trajko, ne seri. Trajko mi poslao donaciju na TikTok. Ne seri. Desi ti, Trajko, guy. What's up, bro? Pozdrav. Moćna kamera. Da, vi kako se crno oko mene. Oko mene sve je crno. Uva se čuje ovo. Hvala djed prase na jednom Evropi ko super četa, brate. Hvala puno. Hvala Bagrić, hvala puno. Mate i sirovina poslao ružu. Veliki pozdrav za ružu, hvala puno. Kako si, brate, danas? Odlično, ljudi. Probudio sam se u 12. Probudio sam se u 12 zato što jako mi je loš san. Zaspao sam jutros u 4:30. Ne mogu da zaspim. I sad sam, da kažem, da neko umoran, ali kao okej mi je. Nije toliko strašno. Hvala Emane na 3 ruža. Hvala Kedi na 5 friendshipova nekih. Hvala. Jedno pitanje, kako streamaš na dve platforme? Je li se restream ili nekako drugačije? Pa imam TikTok Live Studio aplikaciju i imam OBS aplikaciju. Onda sam upalio obe u isto vreme. Međutim, u OBS-u imam plugin koji mi dozvoljava da kad ja promenim scenu na gaming scenu, da se automatski promeni scena i na TikTok live studiju. Jer kao, jako je komplikovano. Morao bi da vam napravim tutorial, da vam pokažem. Ali da. Tako da u isto vrijeme se sve menja, u isto vrijeme se sve gleda, sve isto vidite. Šta misliš o Mike MC UFO 2? Nisam slušao, bet.
gdje je ekipa? Sad će Sana dođu, tiš u Kenju. 16-9, to ti je ukoliko želiš da ti igrica bude lijepa, ali da ne moš meda. Ja imam, meni piše Private Rank 2. U kakvim si odnosima sa Godinitom, šta misliš o ovome što je rekao? Rekao nešto za mene. Vidio sam nešto, prestao da snima. Nešto, napustio YouTube i to. A mislim, klinac je, bete, naučit će vremenom. Mlad je on još. Mlad je on još, bete, treba on dosta grešaka da napravi i dosta puta se izjebe u životu. Ko to? I onda će da provali, bete. Ma, mali goli. Što ne piješ drip? Pa ne, drip nije gotov. Tek treba da bude. A ti nisi klinac. Pa ja sam klinac, zato treba nekad da baciš na glupost. Šta bre, klinac bilo 25 godina, čuti bi to. Kao sam ja klinac. Klinac si do 21. druge. Eventualno. Baciš na glupost i u kurac. A, se opterećuješ. Ali da, mislim, daleko toga da imam neki kredibilitet, bet. I ja sam za mnoge ono derište. Za starije. Tako da, ne treba ozbiljno da se shvati ovo, se treba se zajebavamo, bete, i da snimamo i da streamujemo i... Da nas boli kurac, bete, to treba se radi. Ne treba se opterećuje. Oko gluposti ima. Ljudi, bez opterećivanja. Da, evo, lepo kaže Sane, bez opterećivanja, bete, pucanje treba... kurca, bete, 300. Da, brate, treba da jednostavno da skapirate jednu stvar. Evo, Sane, motivacijni govornik, ajmo. Evo, može. Može, ajde. Znači, samo jednu stvar treba da skapirate, a to je jeste da će Zane sad da upali live. Jedna veoma motivacijna pora. Ako sam ja mogao da upalim live, može ti vi. Jebem te živote u fičku. Ajmo svi kod Sane, te ljudi live. Aj bože, a stvarno, stvarno haos. Aj bože. Čekaj, nije. Luka Vidić, Vidić, brate, veliki pozdrav tog čalata, brate, pratio sam futbol pre. Hvala na 10 evra preko Superchata, veliki pozdrav Slovenije za Stefana da bude živi. Nije Luka Vidić, nego Nemanja Vidić. A pa kažem pozdrav za tvog čalata, pretpostavljam da mu to kao... Sin, ali nije ovaj Sloveni. Hvala Luka na 10 evra preko Superchata. Ilda, hvala na jednom evru. Hvala puno, šalje ove kao pesnice, kao ide gasi to. Dead Prase donira 1, No Name donira 1 euro, kaže hello baby, veliki pozdrav. I No Name 1 euro kaže da se čuješ sa Sir Oliverom. Pa ne čujemo se ovako, ali kad dođu, kako se zove, jednom godišnje na odmoru drmno, vidimo se. Ali ovako se ne čujemo. Koja je dobra kamera za početnike za fotografisanje? O, Vasilije 50 euro. Pa, ali Vasilije, slušaj ovo, sinoć smo Sane i ja sedjeli i ušli smo kao u donacije i sve, da vidim koliko sam ja od donacije uzeo kao u zadnjih mjesec dana. Druže, ti si u zadnjih mjesec dana, pazi, u zadnjih mjesec dana, postao top donator od kad postoji moj YouTube kanal. Ja sam, ako se ne varam, 2019. upalio donacije. Ček, kaj mu je bila prva donacija? Fazon u junu, julu, brate, prošle godine. No tako, ja sam mislio da je skoro sad. Skoro, pa mislim, pre 6 mjeseci mu bila prva donacija. Lik je top donator, brate. Znači, fazon miloste, jedinstveni, brate, svi ti ljudi koji su mi donirali ono 2019. 20. brate, to je bilo ono 1000 i po evra su donirali ono najviše. Da. Lik sve prešišao te, brate, lik postao top donator za dve nedelje. Vasilije, ljubim te, nemo toke pare da ideš, ljubi te, bata. Znači, molim te, brate, nemoj se trošiš, hvala ti na 50 evra opet donirao, se pojem živ. Hvala ti puno, stvarno ne znam šta ti kažem. Nema pesme za donacije, nema, brate, strajkovi, koliko hoćeš, neću, brate, mi se briše kanal. Ne, nije mi cilj. Na Trovu su bile donacije, pesme, bio je haos, brate, svi znamo kad krene Džani, brate, da je to hype. Ali, nažalost, ne možemo, brate, ne možemo. Hvala još jednom Luka, brate, na ogromnoj donaciji od
10 evra. Nema narodnjaka, nema Nina. Da si bio ti Nina, ba si živa jevo. Nisam te vidio 50 godina. E, inače, TikTok ja čitam čati na YouTube-u, tako da nekad ću pogledam ovdje, ali nekad ću imamo. Koji telefon ima dovu kameru, a da nije toliko skup? iPhone 15 Pro Max. Sad ne slobodno, ti kad pričaš sa publikom, mutira se skroz, brate. Hoću, nego... Ne, jer meni daleko da mnogo ne mogu dodovati mutiranje. Ozbiljno? Da, ti mutira slobodno Discord ceo, pa... Ne, ja mutiram sa mikro, pa da mogu te čujem, brate, kad me zoveš. Ma nema veze, mutira ti pa kad se odmutiraš, kad završiš razgovor. Pa jok. Mutiram ja sam ovo. Da raširim ovo ovde, da mogu da vidim. Chat. Petar jebi vetahovana na 250 RSD, kad će podcast? Vidjet ćemo, brate. Nismo trenutno spremni. Djed prase hvala na jednom meru preko super chata. Da li će stari streamovi biti vraćeni na kanal? Hoće postepeno. Vraćam ih polako. Luka donira 5 eura, kaže veliki poziv sa meni, neka ste živi i zdravi poziv. A Luka, pročitao sam tvoju donaciju, brate, preko super chata kad si donirao. Nisi morao opet. Hvala ti. Brate, koji je tvoj bitrate ako znaš od prilike samo? Samo to da nam vesti to. Bitrate? Aha, bitrate, da. Na YouTube 8000. Okej. Okay. Ti možda staviš sane 50.000, brate, taj neće kočiti ništa. Pa neće, ali će kočiti njima. Ma koji je... To je to. Sam da gledam live. Hvala okay. Petre, još jedno brate na 2 eur. Radit ćemo uskoro podcast sa Jotom, nevjerojatno. Kad treba da se launcha drip. Misliš, Jota freestyle? Da, on nešto futbol igra. Da, kao nešto, kao radi neki freestyle sa loptom. Da. Znaš da on bio u onaj, bre, ja imam talent. Znam. Da, ja iznevjerovao kad sam ga vidio. Kakav je bio mladi nikakav. Mladi nikakav. Sad je samo nikakav, brate. To je sad je samo, da, sad je samo nikakav. Mlad više nije. Joj. To je to. Start. Mora bi imao malo Jota. Ona, brate. Jesmo partneri poslovni ili nismo? Vazduh nestaje, guši me polako. Oh, ta pesma kad krene, zna se da je milion eliksira. Opa! Ništa, da negate pa neki eliksir, ljudi. Pa da krenemo akciju. Eliksir, brate. Sam izi. Ne znam da sam malo ovo ide sad. Tis. Petar Jevetar donira 0.85 euro preko super chata, kaže što nisi brate moj kad šuri pogade preglede. A dobro jeste, dobri su pregledi brate na ovome, na podcastu, ali vajda znate ljudi da meni nije samo do pregleda stalo, ljubi bata. Jel nam može reći Sane D-live i šta radi ovako jer ne snima aktivno baš? Evo kako bre D-live-a, Sane D-live-aš, kaži sad. Upalio live D na njegov kanal. Sad će vidjeti. Sane bre streamuje kod sebe bre što pričate ljudi. Ega Vasilije tara, opet 50 evra na... Lik se sprda tara. Lik se zajebava s nama kaže e jebi ga nemam eliksir. Jebem ti sranje. Pa bre, Vasilije, bre, kome sam ja pričao malo pre da ne donira ove pare, ve ti opet, ve. Ja ne mogu da vera. Gde je Passat i F11? Prodali smo oba. Pa nama klip schova na 50 RSD. Pa de live ovaj Sane da mu damo neke pare, dečko se smori kad ti Vasilije donira. Sane, si tu bre? Vedu te u usta. Mutiran si skoro, a on mutirao mikrofon, ovaj, slušalice, vajde otišao da radi ovaj početak streama kod sebe, zato mene čuje. Realno, kad je bilo najbolje doba gaminga, ljudi? Po vama, koja godina? Meni se nešto deluje kao COVID, brate, kad je bio.
2020. Znači taj neki period. Januar, februar, mart, april, maj. Taj period je bio baš dobar. Sljedeći podcast sa Vesnom, pozdrav iz Hrvatske. Mogli bi, brate. Hvala Kedi na jednom euro, brate. 2020. brate, COVID je bio do jaja. I realno 2017-18. brate, to. Korona vreme je bilo najjače, brate, za podcastove. To je za podcast, za gaming. Baš je bilo gas. Petar Ristovski, Hvana 081 euro, brate. Naravno nije, saosjeti se sa nama, super chat, skup, haha. Hvala Petre na 100 RSD-a, brate. Ne, radit ćemo sigurno neki onaj, još neki podcast u ovoj godini, definitivno. Ali samo da organizujemo da vidimo šta ćemo i kako. Ipak nisam u BG-u, brate, nisam u centru dešavanja. Teško je organizovati ljude, brate, da dođu i da svi imaju vremena i to. Tako da, jako je teško organizovati se da radiš podcast sada. Ali da. Daj neku lepšu pozadinu, mnogo si crn, da ne budeš toliki rasista. A daj, brate, što fali me crnoj pozadini. Mogu da stavim da upalim svetla, pa da bude ovako. Da bude toplije. Soba mi je u haosu, izbjegavajte da gledate u sobu. Soba mi je u haosu. Ali dobro. Sad me vidite. Ko ništa. Vasilij je donirao 50 eura sanet. Ne seri da donirao 50 eura sanet. Stvarno? Jaj, tere, kako je ludaci. Ne, Vasilij je lud, tere. Brate, lik mi donirao 50 eura. Stvarno? Da! Jedan kod mene je napisao komentar, kaže San, de San ne pali live, pošto kaže smorio se kad vidio da Vasilije tebi donirao 50 i Vasilije ti donirao tebi odmah. Ne seri. Ja ne mogu da veram to. Jebote. Je moguće San je live? Jeste, sve je moguće. San upalio live i dočekali ga 50 evroma. Bata do. Gasi live, iste sekunde, ljudi, hvala vam. Ništa, hvala. Dosta, ovoliko ne zarađujem da izbacim sad 30 klipa. Joj bož. Beza, sad nešto ne snimaš aktivno, čime se baviš van YouTube-a, družim se sam uđem. Crtali gluposti po faci kad bi dali gol u PES-u prije 8-9 godina kad već hahaha puno je prošlo. Brate Aleksandar. Pa ljudi, on ti u BG-u. Sad ovo meni plaća da se ja družim sa njim, da se ja njemu plaću. Hvala na 5 euro preko superchata. Beza, on ti je brate u BG-u, brate, on je prvi lik koga sam uposnuo što se tiče YouTube-a. Aca, brate, Coa Gaming, brate. Da. Ajde, bro, uđi prvo u PUBG, brate. Evo, bre, ušao sam. Ma šta si ušao, kurac moj, nemate nigde. Jesam. Narod čeka da idemo da ih ubijamo tamo, hvala, PUBG, brate, ti ništa. Evo me, tu sam. Hvala ljudi svima na dijamantima i to. Majke mi. A kakvi dijamanti, bre? A, brate, TikTok je, brate. A, ti si na TikToku? Pa i na TikTok i na YouTube. Oh, nice. Ti mislio da se sprdam, šta? Da. Stare, onaj OG PUBG, nije OG PUBG, OG PUBG treba da bude onaj sa, onako sivo da bude sve. Kad će novi serijal, Sane, brat? E, bit će House Flipper dvojka. House Flipper dvojku će. Da, ja sam kjec igral ko lud. Au, brat. U meni je zakočila igra. A nije. Brate, kad PUBG nije zakočio? Nije, prvojstveno te saturao ovamo na ovaj drugi. Kaže Alex, ovaj što napisao Mofri, kaže, Sane, kaži hvala sad, ja sam rekao da donira, Vasilije se osetio, kaže. hvala, brate, i tebi, šta treba da uradim, ovaj, da ti se pošteno ako ti zahvalim. Da ti se pošteno zahvalim. Ćeš neku sličicu na IG, hoćeš neku sličicu u DM. Da. Muđo, znaš ono kad ste zajebali ćalite kao ti govoriš seks, nema ništa bolje. Ne, nego, da, ajde to kad sam rekao, kad sam imitirao Marka Jacka, nego ono, kad sam rekao, znaš ti ćale, da najduže što sam ja izdržao bez seksualnog odnosa je 11 mjeseci. Ladno sam izdržao. To mi još jače, tebe. Moj ćale koji iznevera svaki put. Muđo, dobio sam komentar jedan, ajde kad se odmutiraš. Ajde. Kaže ovako,
Inače, ovo je tvoj moderator napisao kod mene. Čisto samo da te obavestim. Šta tražite vi kod njega prvo? Evo ovako, i pored 50 evra od Vasilije, zar ti Stefan ne duguje 100 evra sa njegovog streama što su namenski tebi donirali? Ajde počitaj ponovo, počitao sam poruku. Aha. I pored 50 evra od Vasilija, zar ti Stefan ne duguje 100 evra sa njegovog streama što su ti namenski tebi donirali? To je tvoj moderator napisao kod mene. Znači, hejtujete tvoj moderator. Evo, nećeš da veraš, ali pitaj ljude u chatu, stvarno mi prekidaš dok pričaš. Jo. Evo ga Vasilij, još 50 evra. Brate, mili! Ne, what the fuck, Vasilije, brat? Vasilije, ja mislim da on batao igru u NBA. E, Vasilije, ali ja nisam bio u New York. Da, te brat. Ne, jo, usta tebe, praviš me na tome, praviš, a? Vasilije me pegovo, te brat, tamo, da. Jebem te usta. Hvala, Vasilije, na još 50 evra, kaže, može jedan win. Biće win, evo. Usta, ne mogu da obećam to. Kako ovaj nije umro sad? Čekaj, sad ću odgovorim, Vasilije, samo da... Okay. Bravo, stižem. Umirem. Nemoj da umrati. Ima mace, brat. Treba mi heal, brat. Evo ti. Gotov sam. Ubio me ovaj. Fedor, jebem te Fedor usta. A ja teo ti bacim heal, brati, i ovo ime izdržate. Jebi ga, jebi ga. Spore smo mnogo, brat. Da, da. Hvala još jednom Vasilije na 50 evra. Thank you, man. Thank you, thank you. Hvala puno srca. Hvala na ružama, hvala na velikoj ruži, hvala na maloj ruži. Ljudi, pa vi stvarno koliko donirate, ja ću se pomžiti. Da. I za prećivanje dobio mnogo. Hoće biti kasnije roke sa Čaletom? Pa ne znam, vidjet ćemo. Hoće bude roke sa Čaletom. Čale trenutno i u zimskom snu. Eto. E, da smanjim igricu. Hoću. Kakav? Evo, smanjio sam. Prvi game, ljudi. Prvo po muško, ajmo. Sa čime si prolazio u školi? Kako pitan sa čime sam prolazio? Pa peške, vrati, sam. Ne, prolazio sam, ne, pa kao koliko si imao... Časo ovo igre. Pa, pazi, iskreno da ti kažem, osnovna škola sam bio vrlo dobar, a srednji sam bio odličan. U srednji si bio odličan? Da. Šta si radio u srednji pa si bio odličan? Ja, šalim se, gdje sam bio odličan. Pa to, no. Ja, obično koji je bio vrlo dobar, vrata, obično bude ono vrlo dobar ili dobar u srednjoj. A ne, bio sam vrlo dobar, pa sam odlučio da budem odličan u srednjoj. Ali pa se ti ovo, ja u osnovnoj školi imao sam jednog matematičara i da danas ga mrzim, iskreno. Svi mrzim matematičara, ja samo volim ovo. Znači, on je, znači, bukvalno, mene, pa nije, da kažemo, psihički, ono, nego uvek mrzao me jednostavno. Čovjek me mrzao. Mrzao? Ne znam iz kog razloga me mrzao. I uglavnom, znači, bilo je kao zadati, u toku časa zadati zadatak i ko reši podigne ruku, znaš da je rešen zadatak. I ja, završim zadatak i ja podigam ruku, on kaže meni, Lukiću, ti si prepisao. Ma otkud ti znaš da se, ti mene video sam ja prepisao. Ja sam završio zadatak, a nisam bio prepisivo, stvarno. I mrzo me, i jedan me dvojku davo. Znači, stvarno je bio haos prema meni. Mislim, nije samo prema meni, ali ono. I samo je radio sa odličnim učenicima. Ovi koji su bili malo onako ono loši, nije teo da radi s njima. I uglavnom, u srednju školu su od mene prepisivali matematiku. Onda možete zamisliti kako su ostali bili. Sam niče da si znao. Ide kurac. Vremensk mi poslao TikTok, poslao mi hat, poslao mi svašta mi poslao. Hvala, vete, hvala puno. Kako se zoveš? Vremeplov nostalgija. Veliki pozdrav, vete. Hvala puno. Šta misliš o Golf 6R? Sranje, brate. Ne, seri, drkaš na Golf 6R. Pa iskreno, da. I Golf 7. Ne, Golf 6R, ajde, to je ono stara generacija, ali Golf 7 R. Ne bi se bunio kad bi imao i njega. Golf 7 i po R i Golf 8. Bože mi, sačuvi sam. Ma, idi.
Samo što su skupi, maminga nam je. Kako, za koga? Za mene nije. A? Šta si rekao? Kažem, kako, za koga? Za mene nije. Pa sad Vasilije kad došao. Pa da, sa Vasilije došao, brate, skupit ću za 9R. Za 9R, čekamo da izađe. Sigurno, brate, postoje one glave koji ono zovu Volkswagen u fazonu su... E, ali... Kad izlazi 9R da ne kupujem ovo pa da izađe ovo? Zamisli, jebote. To ja nisam zvao ni za procesor za ovo, ne. Hvala ljudi, hvala na donacijama. E viš, Milan Tasić, on beše bio tvoj moderator. Milan Tasić? To mi poznato. Milan Tasić bio te moderator, ali... Ako je to taj, napisao je, ćeš snimati više, bolji si od muđe. Oh. Ma de, nije to Milan Tasić moderator. Tasiću, ne jedi mnogo govora. E, ajde da razbijem ovo, jel imao da ne... Ne. Šta? Joj, 2x imam na kalaš. Jo, Dragunov, bet. Zamisli Dragunov na ovoj mapi, tako. Daj neku bombu da razbijemo ovo. Evo je. Aj baci tam da uđemo unutra, ima loot. Možda nađemo, ne znam, dobro, srećo. Srećo. To, Sane. Zabeleži ga. Jo, ti si stojao pored. Da vidim da li ovaj, ovo što piše 2 minuta, kao da li stvarno teče. Pa viš da ne teče. Med, kita. Med, kitara, šandirara. Šta je ovo? Nema ništa, what the fuck. Koje kolo je voži, Sane, brate? Nijedna, brate moj. Po vama ima prostor, Sane. Di? Pa ovo se razbija isto. Imaš još jednu bombu. Nemam. Joj, da, gle. A nema ništa, samo 45 ACP. Ma iza tamo, iza čoške. Ja ga ranu. E, Vesta. Čuzam ovo na svaki slučaj. Će biti chickena, bići. Ne, bići chickena, samo da se dogovorim. Da. Mi smo sad u centru zone. Ne, moramo, brate, Vasil je rekao da moramo jedan win. Moramo, da... Ako hoćeš win, ja mogu te odvedem do win. Da. 550 gledaca na TikToku, ne seri. Kad ćeš u Osiponicu ili Aranđelovac? Brate, najrandom mjesta si mi nabrojio da dođe. Stvarno. Osiponicu, ne znam. U Aranđelovac isto, brate, ne znam. Ne vuče me, brate, ništa da imam tamo, brate. Ako bude prilike, brate, ja ću dođem. Meni nema ni problem. Kako isto ste se pitali kad ću u Lazarevac, pa sam došao random. I svi su se začudili. Ozbiljno vam kažem. Post delio, gdje si Dušan odat? SLR, da je bomba, SLR. Je bomba. Da se vrnemo tamo, a? Ma, daleko, mislim da je ono... Idemo na narod. Ajmo preko brda. Pazi, ovo je lutano ovdje bilo, tako da ima ih ovdje valjda. Pa tu su negdje u blizini. Kad ćeš u Čupriju, sutra? I u Čurku si bio, nisam bio ja, bio Čale, vete. Vjerić, hvala na Stora se dola, vete. Da li će biti nekih vrsta skupova kao nekada? Ono što imamo u planu za ovu godinu je nešto što... Kako se zove, sigurno niste očekivali. Biće... Neću sada najavljam ništa, ali bit će neka vrsta turneje za drip. Tako da, bit ćete obavešteni. To smo mi lutali, nismo mi ovo lutali. Mi smo lutali, ovdje smo pali. To, pa smo došli do ovdje, pa smo došli tu. Ali to je kako se zove plan i program. Znači, javim sve. Ali vidjet ćete, uglavnom vidjet ćete. Da li drip izlazi ove godine? Ma drip izlazi... Za koji dan?
čekam sad ću odgovoriš. Gadam šta je moralno, ne šta je moralno korektno, gadam šta je korektno generalno da kažem. Vete, morao bi da se savjetujem sa advokatom. Da. Ne bi teo da pričam mnogo, jebi. Znači, ljudi, ne pitajte mi ništa više za drip, zato što je to sve top secret. Pancerfaust. Ali čuti, brate, daj nam ovaj Karakin, to je dobro. Te, brate, Karakin vratili nazad, oni više ne znaju šta rade sa životom, ali ja sam sveća. Dobre. Da, Karakin je do jaja. Aj, čekamo, mami, ga. Vidite će siđu oni od Bahar Sahar. Bahar? Je, si primijetio da nismo čuli pucanje uopšte? Da. A 25 live. 23. O, a mi osvajamo ovaj game. O, neve suste, evo, iza nas. Napaljeni. E, ovdje smo ko golubovi. Ajde, lijevo. Čekaj da se zagrejamo, nismo se zagrejali uopšte. Nećemo, ne stignemo da se zagrejamo koliko... Da. O. Koja je najdraža mapa? Evo upravo koju igramo, brate. Karakin je meni najdraža, brate. No. 1300 dijamanti imamo trenutno doniranih. Koliko je? 7 evra, hvala ljudi. Hvala svima ljudi, stvarno. Ma bre, The Rock, ti slušaš mene ili samo postavljaš pitanja? Koji je ovaj bre pošaljio? Pita me, hoćeš polagati ili nećeš? Ha? Pita me, hoćeš polagati ili si već položio? Ja kažem, položio sam 2015. godine i sam me pita, gde? Hoćeš ti polagati vozački, opet me pita. On ne slušao, pita samo. On me pita pitanje, ugasi YouTube i upali ponovo. Da me pita. Jebut. Te bro, mi te jebe, bro. Yeah. Ne, ja mislim da on te pitao i fazon Keva ga pozvao i bilo fazon i on pričao s njom, a? I vratio si kao, jao, odgovorio nije, odakle sad znam, daj ponovo. Yeah. Hvala Neba Pro Gamer, vrte, na svim donacijama. Ja ne znam šta sve ti nisi poslao sad, neke lightning epičke matene. Hvala ti puno, vrte. Ljudi, da me ne shvatite pogrešno, znači ja nisam nezahvalan za vaše donacije. Ja sam stvarno zahvalan, ali stvarno ne znam što znače one. Isto kao ništa nisi znao prvi put ono kada smo bili na trovu. Da. Znači, ovaj mi kažu, brate, da, na trovu mi najče, lik mi pošalje 50.000 mana i kaže, brate, poslam ti 50.000 mana, nisi se ni zahvalio. Brate, šta su mane, druže? Šta su mane, brate? I na kraju shvatim da mane nisu ni pare, nego da te lajkovi stavio kao recommended, brate. Bukvalno lajkovi, ono, tamo. Da. Eko, jebala te mana, brate, šta ti se zahvalim, to je isto kao kad bi ti ja poslao ovako poljubac i ti kao, i ti kako, boli me kurac, ja trebam se uvredim. Jebala te mana. Da li je drip gluten free? Pa nije drip hrana, brate, pa da ima gluten, jebate, what the fuck. Zar, može pići da ima gluten, brate, nemoguće. Mislim, ja koji proizvodim trenutno svoje piće bi trebao to da znam, ali kao... E, ajmo na drop, kumaj bi mate. Da li će drip u Makedoniju da se prodaje? Biće. Op! Hvala na pucanju. Bege, Sane, niste da ostaneš. A teo se da zaštitim. Pogodim sam ga 2-3 puta. What the fuck, kutak li ovaj sad? Iz pičke materine. Gledaj kako sam mu skinuo samo malo saug, brat, sa 3 metka. Ah, smo se izjebali, brat. Master of Gaming dolira 5 eura. Srke Regeda, hoće li drip samo na Balkanu ili će kroz celu Evropu biti pušten samo jako, brat? Pazi za Evropu, brate. Žnija situacija, brate, ne znamo. Mi ćemo da idemo, brate, na ceo svet. Pa di završimo. Možda budemo najpoznatije piće u Indiji, brate. Do you want to buy a drip, yes? Thank you, sir. Koliko će košta drip? Ma, bit će, brate, skuplji od Prima, brate. Kunemo se. Biće 2 soma flaša, brate. Zezam se, naravno. Sad će neko klipovića kaže to je to, brate, 2 soma će bila flaša.
100 rupija, vete, to. 100 rupija, vete, će bude. Dva soma, e. A? Pitaju me koliko će bude drip, ja kažem, dva soma dinara. Pa dobro, to je realna cena. Idemo. Let's go. Može, brate. Ja kad sam igrao solo ovu mapu, ja sam uvijek ovdje Holst Meadows. Znači, brate. Nemoj na ove kuće, molim te gore. Tamo sam zoomirao na njih. Ozbiljno. Da, zoomirao sam i to onda kliknem i kažeš nemoj kod da gledaš širskinu, znate. Pa da idemo? Daj negdje drugdje, brate, ono. Ćeš lodge? Tu će izginemo. Ajmo u lodge. Lodge. Pa što ima, bre, tu? Aj. Sad... Kako sam rekao, što ima tu, bre? Što ima, nema tu. Ja ne iđu, gospodine Maliću. Gospodine! Podsjeća me na GTA 5 2016. Kad smo radili hajstu. Graphic settings, sve na ultra, brate, nismo pički igramo na lovat. Da. Trava na ultra, ne želim da vidim lika u travi. Da, kao da mislim imamo čice. Gledaj koliko ih ima ovdje, brate, bolje smo tamo na kući. Pa Lodge ti je kao school tebe, taj fazon, ne mislim. Gledaj ovaj prozor, nemoj slučaj. Imao si dva prozora da izabereš, izabra se pogaš. Daj mi ovu pumparicu ću. Sve neću se. Još. Nisam uzo ranac, glup sam. Mislim da taj ranac više nemaš. On bilo koji, brate, samo da imam ranac. Hoćeš 6x? Jok. Hoćeš 4x? Nijo. Dobro. Zavi si trčimo tamo. Please, do not shoot each other. Ajmo preko ovdje. Aj kad ima solarne panele sad. Joj, da, gle! Ko bater tu možda biš? Ajmo na tamo, nismo pičiti, ja? Misliš? Sorry, nas. Bacam zonu. Koji jebe? Imam pumparicu, brat. To je to. Bacam flash. Vozi. Bacam vatru. Ne! Pa nisam dao ćeš kroz prozor. Di da bacim sad u zid? Pa ja se misliš preko. Čekaj. Ne rašuj. Koga usta te imam. E, ovdje su. Polako. I on. Oj, evo te albaca, brate mili, ovaj... Peril, ispogađanje. Brate mili. Aj, ti si umro. Okay. Kažeš dva soma, znači dosta dve ribe iz morale. To je to, 2 evra, hvala, bet. Ne, mi ne treba se bavimo ovime, bet. Ja ti kažem, daj da padamo na mjesta koje ti kažem. Ovo su sranje mjesta. Pa da. Buki donira jednog korgija, ovaj donira money gun, bet. Money gun 500, bet, ne seri. Hvala puno, druže, kako se zoveš? Zola SRB, hvala, bet. Azur, hvala na ruži. Evo kao je. Mođo, slušaj pitanje. Slušaj pitanje. A? Planiraš li pitat, znači, da li još ja planiram da pitam tebe? To me opet pitao onaj The Rock što mi pitao za vozačku. Planiraš li pitati Mođo, hoće li snimati God of War Ragnarok?
Znači, znači ja moram planirati tebe da pitam da li ćeš igrati to. Ovaj mene jebe, brate. Brate, ja treba da planiram da pitam tebe ćeš igrati ovaj Ragnarok. Mi zajebalo ovaj. Budiš se, brate, se ne skemo, piješ kapu. I još razmišlja, kaži Kevo, šta se... Ja smo planirali da pitam uđe, brate. Joj, brate, mili koji kurac. Ajde, izlazi, baha svaka. Joj, Bože, Shadow, hvala na jednom euro. Hoće li drip biti u Sloveniji? Baš nećemo, zato što nam naplaćuju mnogo za ove sirovine. Šalim se, nemam pojma. 22. izlazi Forest. Kako pre izlazi, bre? Pa on je izašao davno. I joj, gledaj se, pa. Nek ti je Bogu pomoći. I ja isto kažem. O! E, gotov sam. A! Jebem te! Znaš što sam strelao našu pumpericu? MC, brate. MC Hammer. Strašno. Au, ovdje nema se, ne možeš se vraćati. Završi ga! Ame! Brate, jel te pukao sa ovom pumpericom? Brate, lik me ugasio, brate, ja metak. Šta je ovo jebote? Neću ni da prebacujem na veliki ekran. Pazi, fao mi piše, aj sad invite pičko. Jebote, fao 5? Da, fao 5, brad. Au. Hvala na jednom euro, fao, brad. Te si ti fao jebote, si ti živ jebote. Si ti živ fao, brad, šta ti je, brad? Svaki sledeći game sve kraći i kraći. Evo, ljudi, ljudi, strpite se, strpite se, evo, sad. Ne, ovo vam pokazujemo sve mape koje imaju u PUBG trenutno. Da pogledate. Mi izlazimo radište na mesta. Silu, izlazimo na silu, ljudi, sam da vi vidite. Sam, znači kad. Jo. Preporuči najbolju story igracu koju si igrao. Mafija Jamat. El Pacho, hvala na jednom euro, Arcade, Rocket ili Fortnite, ovo nije za vas. Ljudi, ali stvarno, sad ću svima usta da začepim. Sad kad odigramo ovaj game, odlično, usta ću da vam začepim, imam čutiti, imam kažete muđo, brate, igraj. Igraj muđo, igraj Rocket, ovaj PUBG, igraj. Muamer, brate, hvala na boss level 1 3 puta, hvala vam. Evo, ste spremni? Ajde ozbiljno, sad se ne spredam onda. Idemo na ove. Ajde. Znači, hoću full fokus sad. Ja, full fokus. Ajde, ovoj Pavle daje 20 euro, ću podijelimo po 10. Tebi će da 20 euro ako pobedimo? Da. Pavle, podijelimo. To je to. Znači, ljudi, sad try hard, ne čitamo chat, ali iskreno. Da, zajebite se. Dok se ne završi game. Vozi. Mislim, možete sada pišete dok letim, ali posle ne. Devito ušu live, pozdrav Devito anonimo. Gaga garava, zavela me mala garava. U rafal pucara pa ram pa pa, kraljicu špiju karav. Ajmo. Gaga garava. A levo, levo, levo. Cako da bog dovaj, što pa on. Imamo još dva lika ovdje. Jebo te, pali džok. Dole si. Bro.
maknuti ovo. Bravo, to je to. Ma što nema nikog, brate, nego što Đamolica traže, helmet, to mi treba. Treba mi neki skopić, brate, sa puškicom, nekom lepom snajperčićem, kje naš. Da. Ovdje nema. Da možemo nekdo neku drugu. To je pored, da? Lako. Ajme na prozor! Dođu vam, tuči. Tuču vam. Vidi me, ono stopu. Gaj. Yeah. Odmah, brat. Strašno, brat. Ma bravo, bre. Mrtav. Gledaj. Nije umro! Nije. A, ne mogu da vidim, brate, ove. Već se digli, ne, nisu se digli ovo. No, ne mogu se digli tako brzo, brate. Ja sam mislio taj njegov lik i on... Kako, brate, koji tajming ima? Mrtvi. Hvala mu, Amer, na jednom euro. Ovo je bio najduži game. Koja je sljedeća lokacija? Da? Sad ćemo da vidimo. Zabavim, kaže, koja je sljedeća mapa, koja je sljedeća lokacija. Ljudi, opustite se. Ajde, budite malo mirni. Sane, koji je najbolji način da se zarade pare online? Šta misliš? Najbolji čovjek? Najbolji način da se zarade para online. Da. Ne najbrže, nego najbolji. Ulaganje u akcije. U akcije? Da. Toliko fokus. Čekajte ljudi, ja u fokus. Karaki. E, rankil. Nemoj se tato. Drip 10 eliksira. Šta bi? Ve mi džunira 3 evra, kaže muđo, možemo drugari, ja sam vama. U kom univerzumu ti misliš, brate, da ćemo, mi sad igramo squad, mi ne možemo po dvoje da ih ubijemo, kamo li četvr. Ulaganju drip. Na primjer, akcije, ljudi, možete da ulažate u drip. Eto. To bi vam bilo 10 od 10, iskreno. Čas, kako imate taj timer za granat? Pa na E aktiviraš. Šta bre na E aktiviraš? Ne, na R, valjda. Šta na R? Pa kad bacaš bombu, ono, znaš. A, pa na R. Na R. Držiš bombu i stisneš R. C-Man donira 1 euro, kaže srce. Veliki pozdrav, to je srce. Lepe su sve mape, ne morate više da ih pokazujete. E, kad smo sve mape pokazali koje imamo dostupne, sada krećemo da igramo. Sad će vidjeti. To je to. Gergo, Gergopole. Pam param, pam pam param pam. Ide Gergo, Gergopole, jedva čekamo da idemo Gergo. Jedva čekamo da lutamo, daj Bože da će zona biti blizu. Prati, ne, neko mi podotom vuči tako kad pevaš, taj ton. Pa bre, za Beograd, ja, za Beograd.
Nešto mi poznato, brat. Ne, ne, Benjamine, prvo ti daj 100 eura pa će muđe to da kaže. Rivka Jahić, hvala na jednom euro. Kako si, jel muđe odgovori na moje pitanje za Ragnar Kono? Jeste, jeste. Nije ni slušao, odgovorili smo odmah. Nije ni zašao samo. Bog! Bog! Ognjen donira 2 eura, kaže Ryzen 5500, Radeon 6600, 16 GB DDR4 konfiguracija, AMD Athlon X4, 840 GTX, 8000, mišićo prelasko starog na novi komp. Druže, ti si mene zbunio načisto, mene, ljubite mata. Ja jedino znam kod tog tvog novog kompjutera, rate, da si prešao na novu generaciju, znači ne koristiš više. Majke mi, sad ono, najiskrenije. Vidim da si rekao Ryzen, brate, pre je bio Athlon. Znam da je Athlon pre bio, brate, Ryzen je nov, no. Tako da čestitam ti, brate, na novu generaciju. A ako ti misliš da ja znam šta je Ryzen 5500, Radeon 6600, tako da ja znam, ljubim te. Pa, vi ljudi znate da ja ne znam šta sad ja imam kod mene u kompjuteru od konfiguracije. Evo, kunem vam se, ja ne znam koju matičnu imam. Ne zato što se ne razumem, nego me više zabole. Op. Bitno da radi. Ne, ne pucu. Gde? To me pe puca. Da. Ma kako me pe ovo radi? What the fuck? Baci sam 6-2, baci sam 6-2. Evo ti. Ma kako UMP ovo radi? Oj, čit. Pa ispuca se zgrade. Ma ovo je nemoguće. Jesu li da si ga nokovo? Doću vam, doću vam. Čekaj. Pazi, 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 pazi. Sa zgrade se puci. Nokovo se. Ubio se ga! Jebote! Imaš prst? Nemam. Čekaj. Evo ti. A ujebat. Ali dosadam, brate. A stream snajperi? Pa da. Ovo se zove BiH Gogi, brate, nešto. Šta ću ja UMP da koristim? Ma Gogi si izglupirao, tera, Gogi umro odmah, brate. Ma nemoguće kako ovako puca bre UMP. Na dolinu skida toliko. Znači, ako meni tako ne skida na tu daljinu, znači imaš shit, prijatelju. Samo kad bi mi dao kar neki, brate, da ubijem ovog. To je to. SKS. Tebra, koliko jaka priča, majke. Oh, yeah. Čekaj, jesi bacio bombu u kuću ili? Ne bre, bacio sam od prilike da ga sklonim, da se ne približava nama. Aha. I brat, ubijem ga je. Bukvalno sam ga slučajno ubio. Opa, zona. Koji sad ovaj? I ovaj nešto sa brda. Sad se pucuju međusobno, pa i sam. Nekih, nekih. Sad ću početi. Uf, 8x. Da samo da uzem.
Daj mi neki snajper. Ajde, ovaj ima krču. Gdje je taj na zgradi? Ja mislim na srednjoj. Gore od... Na srednjoj. I baš tu zgradu koju ne vidim. Evo su ove dve kuće, bre. Pomerili ih ovdje. Gdje? Evo, gdje sam ja? Da. Mrzalo ih da ih brišu. Samo je sklonili i kao... Promjena, ljudi. Martin, hvala na 1 euro preko super chata. Thank you, man. Hvala puno. Hvala ljudi na donacijama i na samom počitaću čim... Ovo završimo. Izađemo iz situacije. Ja, ne tražim mnogo, tražim jedan kar samo. Osam x i peskor. A nisam ljudi, nego ne koristim 8x. Ne koristim 8x, zapamtite. Uvijek mi kažete, zapreskočio si 8x. Nisam, samo ga ne koristim. 4x mi je bolji malo. Lakše mi je, brate, s njim da pucam na daljinu. 8x isključivo, brate, za... Za AVM i to, brate, ali za kar i za sve, brate, navikao sam ono bullet drop i sve da proračunam na 4. Zona, ujebote, gleda je zona. Hoćemo? Pa moramo. Pa znam. Ti nas jebu. E, nema ni jedan auto. Juk. Evo ga sad ode jedan auto. Gde? Bo ti išu uzu jedan. Evo ga, auto je to, pazit će nas pregazi. Beži! Bravo. Ima karom. Mosi nagan, tu sta ga jebam. Nema vezi. Nećeš mosim tu? Da. No. Ja hoću. To je to. E, auto smo imali iza nas. Stari, gdje je Cezar? Tu je, jučer sam ga jurio, u 2 sata mi pobegao kod komšije. Pucaj, pucaj! Ma, pucaj! Ujevo ti, nijedan frs nema. A, hoćeš je, pogodiš. Sad bekaj. Dobre. Da sad idemo oko iza tebe odmah ili ćeš desno ovom? Dole desno. Da mogu ja da se prebacim. Pa to je dole levo, nema ono se isti kurac. Ovdje oko. Eto. Gleda ide zona. Idemo gore ama na prizon. Gleda je otišla zona, molim. Au jebote. Ima se da završi, brate, u ovu rupu ovamo. U stranu. Nisam teo tu. A sam
se izgupirao, mislio sam da ovdje ima zemlje da idemo kod kuće. Na vezu. Ali imaš ti frst? Imam 4. Daj mi, ja nemam nijedan. Ne, ser. Nijedan. Nećemo mi dugo. Trčimo vam u sljedeću zonu. Pa to? To je to. Ništa, maraton! Nema ni jedan auto, motor, nema ništa. Jok. Paš ništa. A to ona krenula jebote. E, biciku sam našao. Nice, idi. Ne možemo u bujice, ne možemo. Ne. Ne mogu ni jedan. Pa gdje da sedem na šipku, ja? Bilo bi for. Pa dobro, ne da, nije ti loš. Ide heli. Čale, pozdravim uđu Čaleta. A, hoću, hoću, brate moj. Kad se budemo videli. E, Sane. E, brate. Šta radiš? Evo ništa, ješ ti. Evo ništa, brate. Ovdje... Malo pričao sa gledocima, jedan neki hoće da te pozdravi, kaže da pozdravim Uđu Ćaleta. E, pozdravi ga puno. Hoću, hoću. E, imaš ovdje onaj za Ča? Zonu. Ma, jebi ga se ja već. Ti su tiš. Maratonci. Maratonci, maratonci, maratonci. Hiluj se, Sane, hilam se. Katarina Kaća donira 2,50 €. Veliki pozdrav, Katarina, hvala ti puno na 2,50 € preko super chata. Ljubi vrat, uštroka vrat, bri. Auto. U štrokav je ovo te, nice. Gdje idu ovi? Sane, koliko treba novca dati za prvi PC? Sve. Brate, koliko ti je budžet, ajde. Kaži ti meni ovako. Sane, možeš da pitaš muđu da li je stigla razglednica iz New York? Nije. Ugasio kaže, prvi put vidim kako da neko neće 100 evra samo da kaže 3 reči. Daj ti prvo ti 100 evra pa će muđa da kaže to. A što treba kaže? Pa nemoj, onda će da kažeš. Razumeš? He man, hvala na 1 euro. Pozdravim i Čaleta, hoću vas. Najjače. Opa. Ja sam he man. Kad to rekao najjače. Mati donira 1 euro i kaže, nataknem ja Đoleta na kurac. Opa. Uje. Hvala Mate na 1 euro, brate, vi se... E, može tako da se svađate, brate, nemojte u chatu samo ovo. Ovako može, preko donacije. Lazar Pali donira 2 euro, kaže, pozdrav Muđo. Imaš li u planu Alan Wake 2 i tvoj komentar Rockstara, Rockstaru vezan za GTA 6, sve najljepše u 2024 godine, pozdrav iz Niša. Pozdrav Lazare, hvala puno na donaciji. Evo ga, ovaj, out. Brate, Alan Wake ne, nisam planirao da igram iskreno. A što se tiče GTA 6, brate, rekao sam sve, brate, GTA 6 će bude bombo digljivati. Da. To se zna. Samo se nadam da neće bude delay-a. Brate, mili. Brate, brate. Šta je bilo, brate? Šta te muči?
A, ova zona! Ide život, brate. Ide život, brate. Šta je život, brate? Šta da radim, brate? Gdje stane legenda YouTube-a, to je to, brate. Đole, pa što mu sad ti ne uzvratiš, brate, ovom Mateu? Viš da te proziva, brate. Čas se usrko, pička, brate, prije. Brate, mi dolazimo na kaj game-a, brate. Pa to je to. Gdje seri 17 live? Pa to ti kažem. Au. I to dolazim sa 6 bandaža. Dobro, zato imam 4 bombe i 3 smoka. Dole je ekipa 100% milijardi. Da. Ja sam. Cepa bat, ja sam. Ali ne pikaju na prozor. Moglo bi se reći da možda nisu oni. Ja mislim da nije ni lutano utra. Čak. Ali dobro, ovdje smo na iviti zone, tako da nas boli. Pa sam leđa da pazim. Auto ovdje neki. Puste bombe. E, evo se ovdje. Gdje? Auto. Označio sam ti. Uuu, nokat ću ga. Nokat. Ovo je bio desno. Ne, video mene dole, tamo da ga mu pukne glavu. Ko drveta je. Desno. Dolazim u gili, dolazim u gili, ja mislim. Polako, ne vidimo. Nakam gili. Polako. Taman da ga roknem, brat. Jebote život. Nakam gili ovamo i njegov drugar uništen. Dolazim. Gde si? Polako, dole se samo. Uđi na vrat ili na prozor. Tebra je ostao. Ukon ovo je ostao sam, ja mislim. Sad ide da ga diže 100%. A ja, tamo da ga puknem, brati, i o mene. Spet vam daš. On se vraća u stare dane kad ste počeli sa PUBG-om. To je to. E, više nemam hila, to je to. A nemam ni helmeta. Ima gore helmeta. Nema ovdje. Ima Vesta dvojka. Evo je zona. A jebote, gle. Gdje je otišla? Da ti šo, jo. Ajmo levo. Izlazi. Ajde, oči. Možemo do onog auta gore, da idemo do njih da ih izvutamo. Ajde, može, ja nemam heal ništa. Ajde. Ja mislim da se gili odatle sklonio. Okej. Okay. Desno, M24. Tu kod auta su ti tela, tako da pola auta tu kod auta sad, ne žuri. Da te ne čuj. Evo ga ovdje jedan. Mislim njega ovo telo. Ubio. I tu desno da. Ja. A ja ću tog desno ti levo. E. Pet vrsta. Dva vrsta može. Šta još ima? Kar, to može. Test, okej. Okay. Tam je ti meci. Bombe.
to je to na tamo još. To je to. Kako uzem 6? Ne mogu 8 se dobiti. A imamo sezon. Čekamo leđa tu levo gleda. Da, da. Iću gam dola. Ovdje imamo kuće. To jest ne kuće, nego ovu posmatračnicu. Malo polako. Lođimo. I gori ima još jedna. Drop tam. U, ovdje su još dvoje mrtvi. E, to su gili možda. Evo ga. Drop ovdje koji je uzet. Vjerojatno gili bi. U njemu, pa ovaj došao, ma si išao do. Da, da. Još 9. U, leđa. Tek tada uđu u zonu. Pazi, pazi, mini tu. Pucaju ih, nakon van zone. Ne, taj kamen ide tu, polako. Evo ga, evo ga, evo ga. Na sred. Polako tu. Polako, polako, polako. Polako, polako, ide. Ene ga gore. Da. Gili. Njih dvoje su zajedno. Povlači, povlači, povlači. To što nema više. Pazimo mi leđe. Otvoreni smo mnogo. Pazi, pazi leđe. Ja gledam ove. I ovo kamenje ovdje. Ovdje će biti 100%. Tu je u zoni. Ja se kamenje gore. A ne. Mislim da sam ga vidio ovdje. Evo mi se možda učinilo. Gili. Op, pazi. Gili još ovdje tamo. Gili još ovdje tamo. Da, da. Ništa, drži tu stanu, gledaj da se. A da. Ajde se popnemo ovdje. Mislim da je ovdje desno... Popni se ovdje, popni se ovdje. Evo. Je desno čisto jer je Gili gledao tu. Da, da. Bolje mi se visi. Evo ga Gili. Još četvora. Vidim Gilija. Bomba! Moj neko blizu. Kod kombija, kod ovo, kamione. Ja gledam levu stranu, pađi samo. Ne dođe ovdje levo. Ne može da pogode ovdje danas bomba. Okej. Reši to kod opuštaš. Au, moramo tamo. A. Možemo dole desno, iskro sa leđenim dođu. Ne, desno, 140 tamo do kraja zone, jedan, ovde. Bio, okay. Nemoj pin. Ide ka gore, uzbrod ide. Uzivam ja drop ovde. Ne, seri uzet. Hop, hop, eto. Ne vidim ga. Ja ga bacio. Ne može se popniti. Ou, oh, 590, oh. Evo ga ovde, Gili. Evo ga ovdje, ima i AVM, jebim ga isto. Ne mogu dođu, no? Ne, ne, ne. Možda i možeš, ali ne, ne možeš, ne stiš. Tomas. Brate, Gili mrtvi, je. I noko sam njega, da ti opet je preživio usta, da bi mi imao 5.90, dva dropa uzu, jebim ga usta. Levo. Levo. What the fuck? Brate, progutu ti metke. Gle ovo, brate. Oni gini nisu timu uopšte, evo. Ne, evo, gotovo, evo, svoje lije. Gle, gini, evo. Ne, jedan na jedan, svi su bili solo. Da. Au, brate, mili. Haos, brate. Gle, ovo, svi solo bili, brate. Evo ga i ovamo. Loša spravo. Spravo. Kako, brate,
Može pozdrav za Marka Tomića, pozdrav za Marka Tomića. GG. Dominika Vončina, hvala na jednom euro, veliki pozdrav, vete. Hvala na Evriću. Ti. Jebaja ga. Na veze, idemo dalje. Ovo je najduži game. Da, do sad. Ovo je bio najduži do sad. Idem da pišam, sad ću ići. Ajde, ajde. Jo, sekunda ljudi. Kako da igram Karakin? Pa ne možeš, random su mape. Tako da ne možeš da igraš. Mislim, možeš ako ti padne ta mapa. Cane, legenda. Pa nisam ja Cane, ja sam Sane. Pozdrav Sane i Muđu iz New Yorka. Veliki pozdrav New York, evo te. Kako je New York? Je hladno? Jel pada u solo modu, brate? Pada, brate. Cane, došli srtanom. Jok, ma ti si Cane. Ma nisam, bre, Cane! Mora idem da se vidim sa devojkom srećno, pa nek padne neki chicken. Hvala, brate, Milane Tasiću. Neće vas, braću, nešto nema, nema ga čale da vam vadi prosjek. To, brate moj. Stane, koji ti mic koristiš, koliko košta, brate? Ja mislim da oko 20k, brate, Rode Procaster. Kad će vam Forest biće? Pozdrav Stane, Lego iz Niša, ekipa, pozdrav. Koliko dugo igraš PUBG? Od 2017. godine, brate. I dalje sam isti. Alo. Taman si došao na vreme. Alo. Se vidimo, se čujemo. Svima je crna slika, ljudi. Ja ovo sad više nije. Nice! Hoćemo Wall Song. Vol song? Do. Ajde, nismo. Ajde. Volim te songe. Moje pitaš možda će biti live uno. Ukun, hvala brate, meno meru, kad vazimo kodove, kad oš. Šta kaže? Uno live. E, a to bi iskreno mogli, brate, uno live. Uno da cepam. Da. Mogli bismo. Svarno, bro. Uuu, to bi bilo. Vrh izvrno. To je gas, to je gas. I naravno da ću da promašim zgradu 500 metara. Opa! Mi smo jedini ludaci koji su došli ovde. Zona nikad dalje. Lulić, firma donira 6 evra, to je 6,9 evra tačnije, kaže pozdrav kraljevi iz Slovenije, veliki pozdrav tebe i za Sloveniju. Pozdrav za kraljevinu Sloveniju također, da. Hvala puno, brate moj, thank you, thank you. Nice man. Adi Lovic, ajde kastame kralju. A sad ne bi kastame, hvala na donaciji, a ne bi sad. Najavit ćemo, brate, kastame, pratite Instagram, će da najavimo kastame kad će budu. I onda ćemo da budemo skupljeni, što bi se rekao. Pozdrav iz Hrvatske, veliki pozdrav za Croatian. Welcome Croatian people. Da. Imam se predispozicije. Kako je predispozicije? Da pucam, da se bijem. Sa narodom. Brate, mili, gledao, K2 puška, brate. Koji još iskreno koristi K2 pušku? Ja upravo. Ne seri? Ma ne, teo sam on is. Šta ću, volim život skup. Šta ću, volim život skup. Crne jahnice. Kaže, može moda ako bacim još 50-100 evra. Brate, moderatori se ne kupuju, bre. A baci ti 100 evra pa ćemo da razmislimo. Da, ali ti baci, brate, ali ovaj, pa možda bacim se u razmišljenje. Razumeš?
Vesta trojka, brat. Hvala vam čovjek na helmetu. Hvala puno. Što mi si dajete helmet, ljudi? Ja toliko lašo vozim. Drago. Uništavate me sa te helmet. Ja, ljudi, bre. Šta me zovete Cane, bre? Cain. Cain. Toki donira 2 evra i 49 preko super chata, kaže Desi insane. Pa je sad insane. What the fuck, ljudi, šta vam je? Hvala puno, brate, na 249. Ej, ali znaš ti da mene, ali ti nećeš da veraš. Mislim da niko neće u chatu da provera. Znaš da mi je jedan klinac, ne, jedan zaustavio. Dobro. I rekao, a on mrtav ozbiljan. Okej. Okay. Čale, ja obožavam tebi muđu. Seri? Ozbiljno. Ali najozbiljnije te ovoga. Ja nemam u njega oko. Bet, ja neću bilo čaleta. Muđu, izvini, bret. Ali kako možeš da pomeša ta dva, brate, ono? Znaš koliko puta su me do sad ljudi rekli ko, e, Serbo! Kao u ovaj, u... Što si toko lud? Onda u tužnim centrima, brate. Serbo, e! Kad će minja craft? Minec, ravno, ravno. Si igrao ikad Dotu ili LOL? Ne. Si igrao Dotu, na primjer? Ne, ikad, ne. Teo sam LOL da igram još davno, još 2011. 20. Odmjeno? Sam imao želju ogromno da skinem LOL. A čekaj, LOL sjebo da kažemo Dotu dvojku, ono, ili kako beše to išlo? Pa ne znam, beše, je bilo kao... mislim da je Dota kao jača po price poolovima sa možda lupom. Al kao, ne znam, ne znam, al kažu, dam da je kao starija igrica Dota više. Od LoL-a. A to ne znam. Više postoji kao. To ne znam, iskreno. Je li istina to? Ko igra zna? To ti ga bio, bio to ti ga, nešno, bio nešno. 4x treba? Ne treba mi ništa, ja sam pun. Ja sam mislio, ja ne moram ništa. To je, evo ga motor, ajmo na motor i begam. Evo stižem. Ovo je pravi PUBG, nije mobile. Da, ovo je pravi PUBG. Koliko ima mapa u igri? Sad ne znam koliko ima mapa, brate. 4 me, je li tako? Čekaj, 4 sad ima ovdje. Gde je mapa? U PUBG-u? A? Pa ima Erangel, Taego, Deston, Karakin i Rondo, 5. Doki, donera 2.49 euro preko super chata, kaže pozdrav i za Džamua. Džamulica Jones. Hvala brate na 2.49. Što je stavio 2.50 nego 2.49. To je ono kao... A zašto? Stvarno evo te... Znači, stvarno ljudi pre da kupe, na primjer, nešto što košta 99 dinara nego 100 kad piše. Pa naravno, to ti je marketing tako. Jebote. Pa i ovaj, kako se zove, i drip neće da bude, nevam, lupam 990, to jest 1000 nego 999. Nije to cena dripa. Drip će bude 1999. Evo, slušaj ovo, brate moj. Dota ti je bila mod u Warcraftu. Posle toga je izašla Dota 2 i LoL. Dota ima jači nagradni fond, ali LoL mnogo, mnogo bolje plate igračima i globalno je popularni. LoL. Aha, okej. Hvala na opisu, ali... iskreno. Ijo! Si ti vidio ovo? Da! Jopad. Se pucamo, a? Ja sta... Ej, stani! Pa ja mislim... Sta... stani! Ne, serio, stao si. Ne, bega. I ja, Sane. Ja sam mislio da si stao da se pucamo. Koji su ovi bolesnici, brat? Ne znam. Ja sam mislio da si ti stao da se pucamo. Pa i ja sam, ajmo. Op! Pa Sane, ne pucaj se tako, bem te. Nisam znao da je tu u desnu jebote. Me seri.
ne staj. Ne, ne. Begaj u čošku. Spaci bombu. Čekaj tamo. Je li ubacio? Ako... Nije. E, ne ga. Došao je njegov, došao je. Nisam uspio. Ne, seri. Koliko malo kakve ima, jebot. Brate, kakvi su mi napaljotke, jebot. Šta je ovo bilo tebe? Ne znam. Nismo trebali da stajemo. Jebi ga, ja sam stao budala. Ja. Jebot, ja ne znam što ovako kutuju metkove, jebot. Ma ovi bre ludi, bre. Ja ne znam šta je bre, u kojoj su boji. 100 damage-a sam skinuo. Kako sam 100 damage-a... A da, pa jeste. A te bre, stavili su onaj kurac, brate, da ne mogu, kako se zove, da... Ne može da prođe u auto, kao blokadu napravili. Mi jebeš blokadu, realo, blokadu su napravili. Na random mesto, random grad, brate, uopšte nije ono... Trašno, nije ni, ni grad čak. Čo, ne znam što... Oh, desto. Ja. Sve miš kako će služiti procesor Ryzen 5 3600. Iskreno ne razumijem se u AMD uopšte. Ibro, hvala na jednom euro, brate, od malog detinjstva gadamo se. Hvala, brate moj, hvala. Veliki pozdrav! Sada je sljedeći dana dok si igrao SnowRunner, da, brate. Najjača igrica, iskreno. Koji ti procesor grafička? U gaming PC mi je i7, 8 i nešto, ili 9 i nešto, nemam pojma. A, 9700, kaj je? A grafička mi je 3080. Znaš što znači TI? TI? Da. Turbo... Turbo injection. E, to znači da krenem. Sajem se, ne znači. TI znači titanium, bukvalno. Me zabavaš? Da. What the fuck? Pa ja bi igrao nekad LOL, pa ne, bet, ne bi. Ajmo, Sane, Turita, vete, volim Korita u to. Da, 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 da. Muđi ima AMD, pitajte Muđu, on sve zna o AMD-u. Ma da, znam, rekao sam samo da ti jak AMD i to je to. Slušaj, idemo direktno u ovu kuću koju sam označio, znači i ovi čak ako dođu u fazonu... Da, da, nema veze, idemo, da, da, ne, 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 to je to, to je to, to je to. Moramo mi neka budemo ti koji će da kažu ko se, ko si vodu nosi. Tako je, tako je, tako je. Sani, šta je bilo sa Roje, brate? Pa propali igrice, su ugasili na kraju? Moram da vidim, brate. Nisam ulazio, da. Ima ih dosta, ali nema veze. Forsiraj, forsiraj tu. Da, da, da. Ko je ovo? Ja. Ujebut, zamol te pukne. Nisi ni repetirao, šta će me puknu, bim te u usta. Pa, sa tri metka? Ma, štiri metka, ljudi. Ja te, ja te, ja te šamar udarim. Gledaj ovo, gledaj dva dragunova ovde. Ac. Ej, ej, Ace. It's Ace. It's Aso. It's a good guy, it's Aso, yes. What the fuck, uploši me. Toki donira 2,49€ i kaže novi naziv kanala Cain. E, to je još treći put da promenim ime kanala i to je to. Dovoljno me ljudi jednom što je promeni. Da. Ja, kako si došao ti do imena Insane, brate? Insane? Da. Nemam pojma, brate, stavio sam tako bez veze. To sam bio ranije upisan tako bre, u CES-u. Aha, aha. I tako sam stavio ovamo i poslije se svi me zvali... tu je prvo mi nazvao ovaj Alan Page. Da. Nije Insane, nego Sane. Nego Sane. Evo ga lik ovdje na terasi. Ovaj, nazvao me Sane, Sane i poslije svi krenuli, brate, ja promenio u Sane. Inače, hvala brate na 2,49€. Thank you. Da, baš mi je interesuo da kad ti je Insane, brate. To je još i CES-a, brate, rohnik sam igrao.
Ti si, brate, bio, znači, Kronovi. Da, da. Tomu smo ja i Kronovi i ono. Mislim, družili smo se ja i ono, znaš, i on je tad bio smarao, brate, kao, ajde, Rocket, ovo ono, znaš, rekao, ma teraj se, bro, kurac, kakav Rocket, znaš. I ovaj, CS zakon, znaš, ovo ono, kaže, ajde, brate, postaćemo kao najbolji tamo, znaš, ono, imamo turnire, rekao, ma kakvi turniri, brate, znaš. I rekao, tu se nešto posvađamo, zakačimo se, razumeš, i on ode, brate, da igra Rocket, ja CS, i eto, on sad ima pari, ja nemam. Tebe, kako si bio ozbiljan sve vrijeme dok si pričao? Da ti imamo kakav Rocket, bre. Lik milioners. E, ja sam toki baksuz, ja bi tako i rekao. Jebete Rocket, puši ga. Alan Page Tech Exposed, da, da. To je taj. Brate, koliko on imao zapravo dobro ime, brate, kao Tech Exposed, kao Exposovo tehnologiju. Kao. Da, ali lepo je radio, iskreno. Da, Alan je radio. Još u to vreme, brate, imao dobar i kvalitet i sve. Da. Alan ti je bio, brate, nosilac, brate, scene, bukvalno. Da. Evo su ovdje. Aj sad, skrivan. Aha. Kobijander. Ne, a jebote. Opa, gledaj. Noko, ne mogu godiš. Pucu sa dve strane, me pucu u glavu. Sa sve strane puce. A, brate, uradim Kobija, brate, i opet neki kurac mora se desi. Jebe me, mater. A tri sa kurca pucaju. Jebote, je, ali niko se ne puca ni sa kim. Mi kad smo izašli iz kuće, svi se pucaju. Jebote, reo. 24-24 Srbije i Island, koga zanima. Što si igravate, veslanje? Pitaj Muđu kako je došlo do imena Muđa, brate. Ali ovo to svi znaju. Na, brate, bio jednom jedan dečko, zvali su ga Mečko. Kaže, Alen u ono vreme sklopio PC od 6k evra. Zato to ne znam. Šta bre? Kaže, Alen u ono vreme sklopio PC od 6k evra, kaže Miljar. Do, do. To je onaj najjači gaming računar na Balkanu, vete, kad je napravio serijal. Ujel. Koja to ludnica? Samo OG se sećaju kada je Zane otvarao one lopte u PES-u. Jo, PES lopte, tada najjači. Da, to kad su hteli FIFA da iskopiraju. Da. Doki, hvala 2 evra i 47 preko Super Chata, kaže, jel igrate posle Rocket? A, vidjet ćemo, brate, ne znamo. Da, kako ne ide nam PUBG, brate, još ovaj game čigamo, ako ovaj game budemo loši, imamo vetu Rocket, realno, brate, baš nam ne ide PUBG. Dobro. Eto, čuo si, brate, Doki. Alen, ljudi, sad, ako se pitate, brate, šta radi Alen sad trenutno, imamo se na Face-u, brate, za prijatelja, trebao sam prošle godine da idem na njegovu svadbu. Zvao me, ali nisam mogao, brate, tad je bio fazon jun mjesec, samo što sam se vratio iz Hrvatske i bili su neki oko auta, brate, problemi ovo M340 i neki papiri, pičke materine, pa nikako nisam mogao se organizujem. Alen, brate, se oženio, znači sada je muž puž i... Mužić pužić! Da. I vozi, brate... Vozi motore, brate. Motore vozi? Da, ono Harley fazom, brate, kuzere i to. A dobro, njemu liči to, iskreno. Da, znaš kako izgleda? Da, da, da. Znaš kako izgleda do jaja? Baš mu dobro stoji. Postoje još uvijek njegov YouTube kanal, brate. Pišite Tech Expose. Alan Page napišite, ja. Kako god izaći će. E, Rangi, način mapu pogledajte sada, brate. Jeste, brate. Ovo je prva mapa, ovo. Meni, brate, da nije Alena. On mi je pomogao, brate, prvi novac da zaradim na YouTube-u. Povezao me sa partnerskom kućom i sve. Meni da nije Alena, brate, ja... Pa i on je mene isto povezao. Znaš? Sve, on je Pala Balkana povezao. Da, da, da. Koji ste rank u Rocketa? Diamond. Idemo u Sosnovku, idemo u Sosnovku. Ja tebe pratim. Čemo na ovo gore, a? Je. Imamo dol pa se penjamo do gore. Ajde. Ovo ima ih dosta dole. Mislim na zgrade.
Što si prestao snimat FIFA? Ba zato što je propala, brate. Sve isu svaki godin, ne, brate. Ne podržavam, brate, FIFA više, ono, nit mi je fan, nit je podržavam, stvarno sam protiv FIFA, brate, baš sam protivnik FIFA sad, ono. Samo uzimaju para, brate, istu igricu prodaju svake godine. Samo što promene jeste, brate, izgled kartice, to je to. I broj. FC24, FC23, to je. Pali su mi očima kad sam vidio da imaju saradnje, brate, sa likovima koji, ono, kojima pomažu da otvore, ono, kako se zove, dobri igrač u pekovima. Jer fazon, ljudi, nemoguće, ja otvorim Soma Evra prošle godine u pekovima, Soma Evra na pekove damo. To ste mi, ono, donirali, pa kao, ajde da otvaramo pekove. Soma Evra dam na pekove. I ljudi, dobijem bukvalno gokurac. Da, to jeste. A Bateson, koji ima, by the way, saradnju sa EA, otvori za 50 evra pekove vete i dobije dve legende, ono. Nekad, ono, toliko preteraju da mu stave da dobije dve legende u istom peku, znam, taj fazon su. Sije buse, ono, bukvalno. Da. Znači, vi ne kapirate do koje mere, brate, su oni išli samo da izreklamiraju to kod ovih. Tako da, trenutak kad sam vidio, brate, da idu u taj fazon, rekao sam, ma ko vas je, brate, neću se jebam sa FIFA-om. Iskreno sam odustao od te priče. Nije FIFA ko što je prebilo. Mnogo para ljudi troše na FIFA i mnogo para odlazi, mnogo para zarađuju. I onda lako sa njima da, ono, ne treba im ni saradnja sa klubovima, ni ništa, oni svakako će uzimaju pare zato što ljudi su navikli. Ali nisu dobri. Ajmo sad na motor, na bagi i idemo na kraj mosta i idemo da jebemo. Jel i tebe pogodio? Da. O. Svi ćete vi kotatice da dođete. Jebo sam. Na mos! Ohoho, vidi ga ko je došao u chat! Ko? Huge stuff! Donira Luge. Soma evra! Coma! De si, Huge? De Stafe. Si, Neco, Nenade? Kako Neco. Je? De si, Huge, Stafe? Što evo, nema put više ovde? Nema, prekinuli put ovde. Si dobar, bre, čoveče. Hvala na Soma RSD-a, brate. Hvala na donaciji, hvala puno. Živio. To sve ulažemo u Aresa, u njegove granule. Te pare će mu granule treba da uložimo. Ej, gdje bomba ovdje? Misli da pukla neko da je ostavio tu i ona pukla. Da, ono kao timer nice. Ima, znaš da. Ono kao. Prod! A šta sam se zaglavio? Prod ispod, prod! Ne mogu da izađem, tebra pola sata. Da li ima? Nema niko. Nema, gledam. Jock. Ali, jock. Doki, hvala na 2 evra i 49, kaže, ne daj muđi da vozi svaki put, izginete. Opa, ovaj Doki se baš i negotivi nešto, brate moj. A Doki, hvala, brate, Doki. Možda sisaš jaja, Doki, ljubi bata. Vidimo se. Gde su ova, brate? Ajde, gledaj tu levo, ja ću ovamo desno da budem ove stepenice. Čiš kako će da dolaze. Hoći sigurno. Dve stvari su sigurne. Smrt i to da moraju da pređu most, brate, da bi došli u zonu. Sane, kako je najbolje naučiti igrati PUBG? Gledaš samo nas, brate. Gajde, brate, možda nešto i naučiš, to imamo ti kažem. Da. Mislim, ako gledaš nas, to ti je, brate, oma znaš kako ne treba igrati. Znači, samo kontra ideš od ovoga i naučiš. Hm.
Da, kad si u nekoj situaciji, kažeš, razmisli šta bi Sane i Muđa sad uradili. I onda uradi suprotno, vete, i da. Bit će 100% uspjeh, vete. Bukvalno. Ok, hvala još na 2 euro 49 preko super četak, kaže sutra distrek na, na džamu. Ma jedi, ja imam te ust. O, dupli distrek sad. Da. Hvala na, na 2 evra, brate. Muđo, bilo bi cool kad bi na green screen stavio sliku tvoje stare sobe, bilo bi prejako. Pazi, znaš što mogu da uradim? Mogu da napravim moju sobu, brate, u blenderu. I da mi, kako se zove, da napravi čale, brate, u, u 3D Max u moju sobu i da mi izrenduje, brate, HDR slike i da stavim bukvalno i da izgleda koja sam stavno tamo. Mogu lagano, iskreno. Hvala, hvala. Znaš kako mi ide za donaciju, brate moj? Znaš kako mi ide sound za donaciju? Kako? Pa donira pa će vidiš. Šalim se. Nice, man! E, to! Znam da ide tako ustati, neću da te doniram kod tebe. A kad je Vasilije oh! donirao 50 eur isto, nice, man! Da! Nice. Ja ću nalegnem nova kola, vad. Samo što nisu. Sane, samo mora, što mora nisu. Mora, mora dođe ovdje. Mora dođe ovdje. Mora proći. Mišići su mi porasli, ljudi. Znate zašto? Stevke je juče sastavljao iz IKEA fiokar, razumete? I onda ova ruka, vidite, vidite, ova ruka... Bila bi fora da se vraćaju. Sane, šta se širiš, bre? Aha? Ne gaš, bre, na ove, da, da slučajno nisu. Ko? Pa, ovaj ja. Što prašao. Pa gledao sam brod, još jedan ovdje bio, progledao. Progledao? Dobro, da. Progledao. Evo ga, ono što je otišao tamo. Ja, gdje smo mi stavili... No the games, 500 RSD, u čemu je tajna? Što koristiš 6x6 na AR, a x4 na sniper? Aha. Lakše mi je da provalim, brate, na sniperu... Na, na 4x da pogađam na daljinu. Ja bukvalno na 4x mogu da pogodim lika koji stoji tamo, vete, zato što znam 4x. A 6x ne mogu da provalim, 8 isto nisam navikao. A koristim 6x brate na AR zato što nemam red dot. I zato koristim, brate, inače ne bi. Sad ovo neka šprdancija, brate, ti su vi. Džamo, ti mene ne vidiš? Vidim te. Jepo, ti granje te jeba u dupe. Kako bilo te pregaza i usta tebe, dok to radiš? Sada će li biti ready or not? Not. Not! Ajmo, donation goal za ready or not, koliko košta stoja. No. Ali sada je to košta 39, vidjeli smo Instagram. Ajde, ne smaraj. Movik nema tebe. Pa mora doći, brate. Već ovdje cijel gendo stanem. E, ali mi ćemo dobro ovdje kao. Ali brate, mora i da dođe. Koliko smo u baksu, stvarno neće niko da prođe. Kaj te zono otišao, ljubim te. Gdje? Jasno, poliveno po pičke. Tebe zona nikad dalje, ljubite vata. E, ovo je MG što radim sad. Šta veš? Joga, ovaj di se penje. Ajmo mi. Misliš da neće dođu? Pa nema šanse. Puh! Evo vidiš umri od zone. Ne, seri? Da, da, da. Muđo, si ti ovo poslao ove ljude kod mene da mi pišu jel Muđa prodao BMW F11? Apsolutno, znači, da. Znaš koliko njih pišu, bro? Ajmo svi kod sajnete, ljudi, pišite mu da li je jasna polivana.
popičic. Jo, zaglavili smo se, a nismo. Useri. Uste jebe, nema nikog. The Rock, muđo, onaj dobar dečko. Ajmo tu. Useri, ja ću bagi, idemo sa dva. Pitate, gdje kupuješ štapove, brate? Brate, idem iza kuće, brate, u šumu i kačem sa granjem. Ali za bilijar? Za bilijar štapovi! A, brate, bilijar klubovi, ono koji prodaju. Lično ne bih reklamirao da sam kupio sve štapove koje imam, sem jednog što sam kupio u Njujorku, zato što... Tak, tu izreklamiraj, neko da moraći da kupi sad. Da. Neću reklamiram, brate, zato što sam platio, brate, sve punu cenu. I nema potrebe, brate, da ih reklamiram, iskreno. Nisu mi izašli susret. Da. Ali da su izašli... Pa što da ne preporučim? Ja uvijek preporučim sve. Da. Jer fazan ti štapovi koji ima kod njih da se kupe, ima i bilo gde. Znači napišeš štap za bilijar prodaja, izaći će ti 5 sajta, brate, svi su iz Srbije i svi prodaju iste štapove, bukvalno. Jer svi imaju istog uvoznika, svi imaju iste štapove. A na primjer onaj moj drveni štap koji ja koristim za bilijar, on je kupljen u Njujorku, u Blood Billiards. I to je ozbiljna kompanija za prodaju štapova za bilijar, oni ono prave bilijar stolove svim ono poznatim ličnostima, nemam pojma, Leonardo DiCaprio, Taylor Swift, svi su kupili kod njih bilijar, zato što imaju stolove od po par desetine hiljada evra. Kog drveta je to jebote? Brate, od neke ono hrastovine, ali znaš kako, nije samo kao da je standardni sto, nego ono izrezana, da. Ono ručno rađeno. Da. No, robo, ručni rad uvijek je skuplje, brate. Da, sve, ovaj, kako se zove, lifetime garancija, svašta nešto. I njihovi štapovi koštaju, ja sam kupio jedan... E, puti neko tu gore k tebe. Da. Ja sam kupio jedan najjeftinijih štapova, brate, koji košta 160 evra. Kod njih. Inače, brate, štapovi im se kreću, imaju karbonske one štapove, brate, imaju one jump štapove, imaju obične koji koštaju 700-800 eur. Da, lako sam ovaj, se nahilo. Tako da, oni su jako korektni, eto, njih bih preporučio. Zato što takve štapove imaš samo kod njih da kupiš, nemaš na drugom mjestu. Evo mi je Spike Swift? Trap. Kaže, šta će Taylor Swift 100 za bilijar, ne zna ni sudove da pare. A, brate, to ti ono imaju game room, brate, ti bogataši, onda naprave, treba im bilijar, treba im ovo, treba ono, znaš ti koliko bogataša ima game roomove, brate, i svašta nešto ono, stolove za poker, pa, nema pojma, kuglane, pa, svašta nešto u vilama. Znaš, i onda bilijar, nekako, kad čovjek ima bilijar, ja sam to gledao od malena tako, kad čovjek ima bilijar u kući, ta ima pare, brate. Nekako to mi uvijek. Dobro, uvijek. Iskreno jeste možda tako. To što, realno, ali pazi, da imaš posebnu sobu, eto jedan moj, kako se zove, brat Valentin, on ima, brate, posebnu sobu, celu, isključivo za bilijar. Znači, cela soba je orijentisana na bilijaru. Sad je malo više ko ostava, mu služi zato što ne igra toliko i nije toliko često u Srbiji sve. Jebote, sjebo si me. Da me jebeš, brate. E, ali ja sam dvojku držao i povukao i kec mi se stvario, brate. Ja sam iznevjerovao. Ali on ima onu devetku, brate, ručno pravljena pički, brate. Ja imam moj standardni, oj, kako se zove, početnički, što bi se rekao. Sedmica ti je početnički barski bilijar stol. A imaš stolove, bože se čuje. Ne, ja bi nekad volio da imam ono, baš sobu dedicated za bilijar i da imam dva stola. Znači jednu devetku. Djamo, evo ti vesa dvojka ovde. A gdje je taj što puca? Evo ga gore. Ujebem li ti sve? Nemoj ga pikaš. Pusti da vam pika mene. Od. Opa. Pogođen još jednom. Dimo drugar, gledaj gore.
I označi mi ga. Ne. Ne, drugar, drugar u hangaru, brate. Pa da li je, kako ovaj narod igra, brate, gde su jebote? Drugar u hangaru, jebote, život. Malo pre sam bio kod tog hangara, brate, nikog ne čujem. Me jebe neko. Haos. Kobe. Haos, brate, haos. Kad će POV fotografija na ovom kanalu? Biće baš uskoro, snimam klip sutra za taj kanal, u nedelju izlazi. U majke ti ga. Dok ga ti naciljaš sana, on te jeba. Da. I ne ja rekao stigao da diže ovog jebota. Ma da, Ben Ghost. Aj izlazi, idemo. Da. Ajmo Rocket, idemo. Koja je tebi najbolja kombinacija AR, SR i koji upgrade koristiš za puške? Brate, AR, idemo SR Rocket. Po meni najbolji ti je M4 sa karom. Ono, kar da bude 4x, supresovan, brate, sa ovim džavolom. Za metke da brže reloadaš. M4, brate, da bude sa flash hiderom, vertical foregrip, onaj brzi extended i ono standardno, brate, standardni ovaj pozadi. Da, uglavnom, volio bi da imam jednu devetku bilijar i jednu dvanesticu za snuker. Znači, devetka obična za turnira, ono, prava Simonis, brate, Čoja, Roland, onako, sve. Da ga jebem, da bude baš dobro. A kako se zove, dvanestica da bude, brate, pravi onaj za snuker, brate. To bi baš volio. Evo, imamo pitanje, kaže, imam pitanje za tebe i Muđu, da li ste ikada igrali snuker ili imate nameru? Nisam nikad igrao snuker, mnogo bi volao da pravam. A igrali smo snuker? Igrali smo snuker kod mene na sedmici. Ali nismo igrali na pravom stolu. Da, ja bi na dvanestici volao da pravam snuker. Da, da, da. Aj sad kad dođemo u Beograd idemo da pravamo snuker. Može. Ima stolova tamo. Negde, sigurno. Koja pute? Aha, dobro, to sam početao. MD Games, hvala na 5 eura, brate. Krule, hvala na 2. Hvala puno ljudi. Pozvao sam te, Sane. Sad ćemo. Party fight. Nice. To je to. Kakav auto imam, brate, mili. Sad rasturamo, bre. Ja nemam Kresiću, ranket pozdrav. U dvojke. A? Nemam ranket u dvojke. Ne znam. Nemam rank. Ja nisam gledao preključe snuker O'Sullivan i Hawkins. Kako se O'Sullivan izvukao. Posle live-a ću da stanem da vidim, brate, da odgledam. Znači, mnogo me interesuje. Nisam gledao. Ajme. Vidim ja za turbo. Na golu sam. Sjebu me. Sano. Teo sam da... Što si ti išao, bre? Ostavio si go sam, Iben. No. Moja greša. Ja sam da, mislim da će gore da, pa da se odbije ono, viš, da mi blokira. Sad u 20H, Selby, Alan, ne seri. To mora. Ne seri, sad u 8. Za minut. Opa. Selby, brate, je profesionalac, brate, u ovom. Gaj, Ivan, brate, Ivan S donira 2000 RSD-a preko super chata, what the fuck. Wow. Hvala, Ivane. Ajde, desno sam. Nisam mogao da... Bravo, go! Ma nije da mnogo. Ugo, zajban. Hvala, Ivane, brate, na 2000 RSD-a, pozdrav za tebe, kaže poz Muđo. Poz, Ivane, ljubi vata. Što ne igrate sa Serbijanom? Neće Serbijan da igra s nama. Hvala brate na 2000 RSD. Koliko imamo gadalca na live-u? Mora se ja udubim ovakvu igricu. Pusti mene. Jaoj!
Jebem li ti sve. Ah, sam ga jebao. Jo, bravo. Mislio da će da je pipnem, ja sam si jebao skroz. 2300 gledaca, hvala ljudi, hvala puno. Sane, sad ću dođe, idem da uzmem čip. Ajde, mislio ću ja ovdje da udarim, onda si jebao skroz. Ajde. Ajmo. Ti ideš. Majko ti. Sa majkom ti se pozabavim. Odvedem ti majku na piće i jebem te usta, ti prelepo biće. Opa, opa. Uf, nisam mu dao. A zato si ga ti pustio. Ja, kada sam znao će da... Bravo. Bravo. Nećeš. Bravo. A ja ću. O. Gol. Go. Nice. Tačno se vidimo da će bude gol, tamo, kako se zaleta lik. Doki, donira 2 evra i 4 zajedno preko super četa, kaže, jel dolazi Čalekistan? A ne, brate, on, da dođe, on bi došao, nego on da hoće. Ne da želi Bata da se druži s nama i to je to. Bravo sam. Ja ga čekao da vidim šta će radi, jel? Bata je zatvorena knjiga, razumeš? Da, to nije što najs, brate. Može. Ja sad ovo. Ja ću. Ajmo. Kako mu se čuje ovo, brale, ko te stera? Da. Ne gledaj što rade friendi, brate. Da. Evo zebancija. Ovo da je bio gol. A kako je ispod, guneš kao da znaš da ću ovamo da idem. Ne, nisam imao ne, drugi skok, ne. Nisam mogu da izbacim. Usta ga jebe mrtvo. Gde si Ricinus? Bata save šalje, jeba ću gust. Ko? Ja, jebem li ti? Ko? Ne, a daj bre! Tamad sam poslao vata save. Ne se, ma sane bre, pritisak. Ja. E, pusti. Ne, udario me. Ja, pička, udaj go, daj go, daj go. Ja. Obranio. Jebote, udario me da ne mogu da im ne šutnem. Aj, napadaj. To. Aj. Već. Nemam turbo usta i jebem. Zašto me bije, zašto me bije? Ne. Ja ću. Ne, sad. Evo. Ma tako je, bre! Kad sam otišao. Jo, tebre, glavo. Ti dodaješ ovdje, ja sam usro, ga sam. Jerikovs. Intercept. Friendovi, to ovo se čekalo. Ga je friendovi, pišu u komentarima. A? Ostane ti turbo. Hvala vam. Diži, sad skoči. A samo skoči, što si je gledao? Ja sam ovamo da je. Beris. Ja ću. Hoće da mu ubije pička, jao. To sam nemam ga usta. Ovaj se ide da mu ubije. Ne, ga ući. Ne, seri. Između nas dvoje je ušlo. A igramo kukurac. Jebote. Evo. Evo jebote. Kako ih usao? Nema, kad hoće ono hoće, brate. Hoće.
Gol! A namjerno ostao na golu, pička. Evo je. Diži. Jebem vas, usta. Ej, ja, ceo game me udarao ovaj, bet. Ceo game me udarao, ej. Ceo game, on ide, on pušta loptu direktni da mene mu udari, bet. Pička, bre. Ne mogu da veram, bet, iz kakvim refugijem. Još jedan mešan treba. Ne znam kako smo igrali do sad. Ne znam, bet, sa squad smo igrali, to je strio. Očigledno. Išao nam, Ivane, hvala na 20 eura, bet. Pazi! Aj, jo. No? Kaže... Čekaj, idem za lopu sad. A jedi govna, bre, sve odbranio. Kaže... Stani, jesi zavirio, možda, možda dok si bio kod muđe nekad, da li piški sedne ti mi? Da li pišam sedeći? Da sam virio nekad dok si pišao. Koji bol, bre. Kakav lik, je. Gledaj šta brane, bre! Pusti. A, nije, dobro. Ne! No. Bro! Ajde, bolje da čutim, dobro. What the fuck? Što li kugali? Ja serem sveći. Pogledam u chat i vidim prvi komentar, ja serem stojeći tebe. Bravo Vasilije, ljubite mate, ej. Kako to uspevaš, bet? Ideš ti vajda na tuširanje, ja se nadam da ideš na tuširanje, bet, to ono posle. Bravo! Ma, u seriji govna mrtva. Nemoj da skipaš da vidim ovo. Ne znam. Opa. A mate, ovo je, ne znam ovo, ne znam, ovo je gol. Ideš. Idem. No, ovaj radi se neku foru da ubrza kola, a uvijek dođem prvi. Evo ti... Evo, znao sam, a znaš da sam znao da će to se desi. I zato sam se okrenuo, se vratim nazad na gol. Ne, ja sam udario i od njega se odbira, evo. Tačno sam znao, čim idete tako oboje, jedan pored drugog idete, znao sam da će da je pošaljete ka našem golu. Strašno, brate. Ajde, probaj. To je ovaj poslovnik. Pusti. Ajde. Ajde, diži. Ja. Mnogo blizu, mnogo blizu gola. Tako lepo da digneš. Mnogo blizu gola. Evo je. Ne. Mnogo nisko. Imaš. Jogao. Al brzo ide to. Ajde, zostavi. Bravo. Idi. Ajde sad, tu sam. Ne, ja, mnogo sam brzo krenuo, jebem, mate, nisam očekio. Ne. Si skočio. Skočim svaki slučaj. To je to, ovo je go. GG ball. Sane, koju grafičku imaš, brate? 380, brate, boj. Kako ti tako šarena igra, meni je sve nešto... Sane, brate, saturaciju podigao na stream na 20.
Nije nego sam onaj, kako se zove onaj, Rishaid. Imam Rishaid. Za boje. Da mi malo bude živahnije. Aj, bro. Ah. Staj, jebem. Gdje sad ovo? Ajde, odbit. Ne! Nisam očekio. Evo ti je. Ne, sere, uđiš, ovo ulazi, ovo ulazi. Stop. Ne ulazi, jao! Ne ulazi. Ulazi, jebem i usta. Ovo bi ja bilo dobro gole. Ja ću ovo. Ajde, ajde. Nabacim ti. Evo je. GG! Kako lepo, dobro! Koliko puta na dan sereš, brate? Kako dobro? Na izađite, pa braćo. A dej, ja bi izašao te nas ovdje. Evo mi nadzir, pao neki chicken. Jeste, brate, evo je upravo sad. I ja, Silver, ovaj platinum dvojke smo. Postao sam otac, Sane. Čestitam! Čestitam! Jel muško ili žensko? Čestitam, svaka čast, Kevro. Postao otac, muđa, čestitaj mu. O, čestitam, brate, ona, čestitam oče. Da. Svaka čast oče. Uc. Ajmo. Idemo. Curica, e, baš lepo. Bravo, oče. Neke živa i zdrava. Bravo, oče. Jepi, kao ovo ne može. Ne, ali gledaj, izbacio sam ja ovdje, gledaj ovo. I opet on skočio, gledaj ovo. Ne, gledaj. What the hell, ovaj glup ispao. Bravo, majstor. Ova, sam mu skinuo. Imaš turbo, možeš? Nemam. Aha. Nisam mogao da se okrenem lepo. Imao sam turbo, nisam imao poziciju. A za ovo je... Brat, ja ste pomešao sa ovim, brat, da sam skočio bio. Pomašao sam. Nisam to jebio. Kako ovo prođe, brate? Evo. Evo. Ajde, diši. Ja ću. Evo ti. Ne! Ja. Loš ugao. Bravo. Završi. Jebi ga, bravo. GG. Da mi sad ne upale stream, vidiš na te boki. Bravo, kako si se lepo našao. Ideš? Je, i ja. Opa! Opa! Great pass! Vidite se zove Tarzan, brate, junior. Bravo, Tarzan. Pozdrav iz Norveške. Pozdrav, Davide, pozdrav. Op! Kako stavim sliku na... u Rocket? Pa na Steamu, brate. Ako si na Steamu, brate, ustaviš... bro. Ajde, izađi, braćo, žurimo do Diamonda, braćo, ajde, izađi. Muđe da se vraćaju jer ići u Rocket Ligu, brate, teško. Teško, brate. Na Epiku sam, pa onda valjda ne možeš nemojme. Nismo još spremni, braćo. Do sreću! Ajde, uzmem te.
Ajde. Bravo. I jo, prošao. Teo sam polako, nisam čak ne, još mu udario, brate, liki. Zabio je Venga uz. Ja sam na golu slobano ti. O, bravo, majstor, samo što si glupo kurac. Ej. Završi. Ne, malo. Al sam ih u bojicu gurno. Iš. Jebi ga, brate, udara na mene. Gle ovo, brate. Menu daje ne mogu da stignem, brate, evo te. Jaki hvala na boss level 99, gle mene ovo. Dobre. Pukla me, bukvalno. Ti s menu udario i posao me gori i ja udario nju tebe. Jebi ga, srećo. Sare, može GTA, brate, bit će ovaj roleplay. Opa. Koji monitor imaš? Samsung Odyssey. 32 inča. It's G7. Jo. O, vidi. Opa! Tako ćemo, znači, na ubijanje, ko pičke, a? Joj, sad si našao da je podigneš. Vidiš što brzo? Jebige, jo. Vozi napred, vozi napred. Levo sam. Ja. Malo jače si udar. Da. To! Bravo, majstore! GG! Će biti RP da sam uđem? Pa biće. Au. Bravo, majstore. 4-2, bri. Kad ću ćeš vam igrati? Pa ne znam, brate, neki sljedeći live, vjerovatno. Čim ga nema sad. Opa. Dobio si novog subscribera iz muđenog streama. Hvala, brate, OG Player 69. Op. Može. Jebi ga, to. Pusti. Ugasam, spremam. Ajde. E, ovo je go, ljudi, ovo je go, gledajte ovo. Šta sam vam rekao? Znači, ovdje sam rekao go. Nisam vidio kako je podigao loptu. Nisam je dao te, brate, izađu. A što ne izađu 5-2 minut do kraja, brate? A ja bi izašao te, brate. Doktor, fale ljudi. Fala, braćo. Mranjo. Usta vas jebem. To, sane. Ajde, evo me gore. Aaaa, skliznulo. Možeš, evo me liju. Završi. Nemam šta, braćo, da ja radim, mogu sam da gledam. A treba si da radiš onako, da se okreneš. Ja sam mislim, možda ću se odbio. Posle teka na prvo ovo pucanje. Tu, ovdje sam vidio dolazi 100%. Rekao, aj, neću. Evo, izdaš, te sam skontali. E, da, ti morate od 240... Ovo je bila kap koja prijedila čaša, treba. Da. Nije 240 Hz, brate, 144. Koja, šta smo sad? 4. Platinum trojka, brate. Divizija 2. 4. Ti si divizija 4? Ne, bio sam, pisao mi i sam me promotovalo u Platinum 3, divizija 2. Eto je to. Sad smo isti. Da će Bog da uđemo u Diamond u ovaj stream. Dobio sam žirafu, brat? Miloš mi je poslao žirafu, ljudi. Hvala na žirafi, Miloša, brate, pozdrav za tebe. Op. Uj, nisam dao, nice. Tebra, znači obe sam poslao punom jačinom ka golom, ovdje prvo, bata se usio i ovdje drugo. To je to. Ne dam tebra, 112. To ne mogu da nađem Rocket na Steamu, vjerovatno nema više na Steamu, moraš na Epic Gamesu. Hvala na žirafi, Miloše, brate, GBO. Ideš? Počeo sam da se zahvaljam, vidim i životinje poklanjam. Aj sad.
Bro, moja. Evo ti ga nabac. Ne! No, treba sam, mislio sam da neće toliko gore da ide, jebe mi je usta. Hvala. Bravo, bro, uso si ga. Diži. Au, ti si za mene, jebo, ti nisam vidio. Da, ja, sam, ja kažem diži da je ja vodim poz. Aj, aj, stup, nisi. Tu, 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 aj, aj, isprati, isprati, isprati. Probaj da nabaciš. Da! Ući će. Malo hvala. Vrćim se nazad. Aj, sad ne jebik. Jaaa! Ne! Vrći se nazad, prekreći put! Ne! Šta da prekrećim? Zbunio sam se. Kako da prekrećim? Ijo! Ne! Dobro, zoleto se! Digni, bro. Ja ću. Ja. Beži. Ne! Dobar. Ne! Ajde, nabac! Joo, bilo je preleba. Išao bi direktno na mene. Jo. Ne, jebo me, uf, bravo. Ne! Evo je. Evo, mogu se tamo. Ajde, tebi. Bravo. Jao. Ništa. Ja nam turbo. Ej, jebi. Jaj, pička! Evo je. Evo je. Dobre, bravo. Idemo, bre. Ja išu da ih šutiram te, bre. Bravo. To je to. Ja ovdje se zalećem da ih udaram, ne znam gdje su. Bravo, 111 na sat. Brale, moj frenjo. Ideš. Sad će Diamond, braćo. Ajde. Joj, kako je pomerio? Nes! Gaj, namestio sam u posrednjenju. Ej, glupi. Tu sam ja. To, bravo! Ne! Udara sam ga. Samo mu skoči. Sto tebe. Uuuu, si mu skinuo. Kako si, u posljednom trenutku si mu skinuo, brate. Ali kako sam... Ne, kako sam ovo skinuo, to je rovata vod. Gle ovo, pička, ne mogu ni levo ni desno, brate, gle ovo. Gle ovo. A ne moš. Uuuu, brate, Vili, jel te jem ovdje. Yeah, evo. Pati drugi. Da, no, vidim. Oh. Ej, jebi ga da sam znao. Ne, serije! Ne mogu dozvoliš sad, ljubite bat. Oh. O, usta ga bolela. Ja ću. Muškući, aj stigni u opičku.
srednjoj školici. Ne sve. Ujebo, ja te stigo je. Ja sam mislio stigo. Da. Ja bih u sekundi, what the fuck, vete ovdje. Da. Nije, ali nije mogu. Ali baš je stigo. Dark, srećan rođendan, brate moj, srećan rođendan. Bravo, živi zdrav. Op. Tu sam na golu. Jo, pusta. A, usta, ja vem, napaljeni. Gotovo. Vode je, pički. Ne. Pao. Idi u kogac, koliko je vodio. Sada što ne bi vidio ti buđa Fortnite, brate. Ma beži sad. Ne, buđa je sinoć baš ušao, brate. Sinoć sam ušao, brate. Nije. Sinoć sam ušao, brate, u Fortnite sa Tešićem i zašao sam posle 2 minuta. Prvi meč, brate, umro sam, mogao me digne. Ne, posle 2 minuta sam izašao. Ono je haos živi, brate. Ja ne znam ko ono igra, brate. Ajdi. Jaki, hvala na 2 evra. Pusti Sanetu da zabija malo više. Pa jeste, Sanet me jebe ovako ceo život, još da mu dam da u raket. Neka fala. Ide gas. Jel muđa voli pingvine sa Madagaskara? Kako ovo pitanje? Voli, obožavam. Ne se. Što čekaš, bre? Nema! Ma što čekaš, bre? Pa zaletio bi se samo. E? Ne mogu. Čekaj, ja ću. Hvala nas. Pusti. Aj. Pazi, on skače. Ne sreću, bravo. Ujebo ti se obuče. A majko ti jebe, ma sam se zbunio. Bravo! Kako? Ah. Hvala Krstiću. Senade, hvala na BAM 2, čekamo sljedeći vlogmas. Pa vi mene od decembra do decembra volite, baću. Vas boli kurac za januar, februar, mart, april, maj, junij, august, september, oktober, novembar. I još jedan god ali, jel? Šalim se, Senade, brate, hvala puno što podržavaš, hvala ti na 1 euro. Dreamy, hvala na 1 euro, kaže poz, veliki poz za tebe, Dreamy. Hvala, brate, na donaciji. Si dobar, brate. A jedan od njih ima ping, brate, koji si jeban, ono, crvanoj mu izlazi na stopu. Hop. Dobar. Go. Druže, ovo sam im zabio. Majka im se počašala u kuhinji dok im pravi jelo. E, muđo, niste pitali, i dalje stream na Full HD ili 2K? Meni je Full HD, beta, sad ću sada prebacim na 2K. Ja ću. Crpi. Aaa, ne, nisam uzao ni turbo, fuck. Ja ću. Bravo bre. Evo je. To je top. Bravo bre, momčino moja. BAM 2, hvala se najde Turiću na BAM 5 sad. Još da si pročito ime kako treba. Se najde Turić. Volimo mi tebe uvek samo uz vlogmas posebno. Kako bre nisam lepo pročito, sam se zajebao nešto, a? Se najde sam vidio. Ideš? Sorry brate ako sam lošo pročito ime. Hope you're... me jebeš? Ne, ti mene prcaš brate ovdje. Gle ovo, gle. Mira Q donira sec 20. Kakav go, gle ovo. Bogovski. Sek 20, brate, nice. Šta je sek 20, biš? Uvijek zaboravim šta je sek. Swedish crown? Nije.
Sidiš krunak, a nije, nije, no. Ne znam. To su ti američki dolari. Sekler. USD, sekler. Ne. Ne, ovo je... Bukvalno nije trebalo bude gol uopšte. No. Ja ne znam, ti si uleteo tako da ste uradili friendly. No. No. Da, ne mogu da veram. Strašno, brate. Koliko išlo na sat? Švedska kruna, to je to. 120. Bravo. Uf, ja sam je poslao. Sane, malo falilo. A, bi bilo prelepo. Ne. Aj, aj! Evo ti. Ne, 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 što si ti sad? Tu. Vraćam se. Dago sam. Bravo, Joker. E, vidiš, a, vidi, a što, idemo na isto mesto, znači ne treba to da radimo. Evo imamo 2 minuta. Ma ajde 2 minuta, nego što ne možemo da... Taj sve je lepo i slika, ali ti je kvariš, što ja kvarim, brat? Šta sam, ružan kukurac? Jaj, to sam sve. To rade frenti. Ja ću. Ej. A, kurčina. Bravo! Jo! Znao si. Evo je, ajde, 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 Rikard, gol! To! Idi kurac. Uplašio si me na sekundu. Muđina sestra Jovana danas našla dečka, smula se danas u tržnom centru. What the fuck? Ovo mi znaš. Ne, seri. Jovana našla Škode, a to on sreću. Pa isti go! Aj. Ne! Išu go! Išu go! Išu go! Mislim da nije ne bi dirao iskreno da je išu go. Ne bi vidio, mislim da ne ide. Pa ne bi vidio. Ja ću? Ne, trebaš ti, Sane, tu sam ja! Ako je promašiš, gol je prazan, što? No, mnogo je teško da te čovjek ne mrzi, iskreno. Baš je teško to da... Čupo, hvala te na boss level, prijatelj. Ideš. Ujebote, ovo je točno. Ajde, daj si bre. Moga napadamo, nije sad vreme se vrčeš nazad. 39 sekundi do kraja. Ajde. Jaj, izblokirao. Ovo je go. Bože, hvala ti. Jebote, 5-5. 5-5, vrte, baš ozbiljan game, je. Hvala. Istina za Jovanu, ja sam bio tržni centar, kad... Go! Usta ga jebem. Pazi. Malo falo da daju, bravo. Čuti. Idi. I osam je posao kod njih. Usta vas jebe. Pušu pičku mater.
Ajde, ajde, biga. Ma bravo, bre! Tako je, bre! Alo! Kakao, bo! Au, brate. To je to, bre. Ez. I dalje sam divizija 3, brate. Ja sam divizija 3. Platinum, ti divizija 3. Dobio sam division up sad. E, ljudi, nemam više ulja za cigaru. Če neko ide da mi kupi? Bio si u Maxi da nazvati. Da, ali nema tu. Ja sam... Drip, drip. Samo brate ima za nama nanani bre. On ne nama za nama za nama uvi, ja ga mong bre. Drip, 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 kak ti je? Drip, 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 mami je. Sa pravo iz kraja sa zemlje male, punimo klubove sve. Evo me. Jesi došao, Sane? Yes. Sane je bio u fazonu, ne, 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 vrći je nazad gdje si je našao. Čekaj, napisao neko, niko ne, znači niko neće me ovdje zvuke, dobro, okej. Okay. Hvala vam, to je dokaz koliko vi mene gotivite zapravo, to sam otestirao, neka. What the fuck? Usta tebem pre mene stiku. Vadi, bravo. Pusti, pusti. Ne ljeram, ne ljeram. Ne siri, jebo, mali leti. Ti. Mali leti, alo. Frenju. Prepeček. To. O jebot. Evo, turbo. Bit ćeš, boj. Ajmo! Action. Evo je. Au, jebem ga usta. Ovaj leti, bata. Ovaj bata je... Ovaj se napalio, brate, ovaj mili, misli da će da svrši. Gde ćeš, mamu, ti jebem, bre? Yeah! Brate moj, sljedeći put stavi kondom, brate, kad jebeš ovo. Brate, brate moj, ima te pa deće, me pa ispratila se cijela priča, druže. Jao. Voz. Kaže da ti ukradim još turbo. Ej, a tu si jebote. Ali, blej! Znači nije ni reč, šta je, brate, go. Bukvalno ono, zvuk vrti iz nekog anime. Aj, probaj, probaj, desno se. A ne, brati, oh. Mnogo brzo, ja, ne sam znao. Ja, da ću gubim. Vosi, vosi. Ja ću. Dobro. Voli sam. Posao sam je loš. Ne! Pazi, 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 pazi. Prekreći. A nema da me zasmijeva, pa ne mogu, brat. Znaš kako mi smeš. A prekreći. Aj, jebe, Stefan, u pičku. E, pa to je futbol. To. Usta vas mrtva jebem kako vas sere. Ne mogu da veram. Strašno.
Evo ti. Šta bre? Šta bre njima nabacuješ bre? Ja sam tebi. Čeba. Ajde, ajde. Jebo tuzu mi turbo. Kopčena, sad ću ajde šup. A sam je vratio. Udara sam. Možeš. Evo ti. Evo ti. Jaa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 
njega, na njega izleti. Aj drugi, neće. Ja ću. Ne! Neću nisam. Dobre, dobro, ja sam mislio ćeš. Gugnuo sam ga. Bravo, bre! Ja sam ga gugnuo tebe! Ja, koliko sajma da bilo! Gazan, gazan. Op! Šupa tebra! Ja, bože! Ovo, sad te psuje sigurno, ideš ti. Da, jebo mi familiju. Evo, samo te psuje, ovo je gore. Če šutira. Možeš? U, nemam. Turbo, nema. Gledaj, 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 su mi zarasli do mene. Ja ću. Gugnuo sam ga opet. Ne. Ne, kako stigo? Napeto kao kafe aparatu. Jo. Neću ja skačem. Ne, trebao si! nisam smeo da rizikujem. Javi ga. Da, da, dobro, ako si bio pozadi, bolje što nisi. Da slučajno oni ne naprave fol. Šalj, dobre. Aj, probaj. Ne, nisam. Tu sam ja. Ja ću. Ne, jo, bukvalno nisi se sklonio. Preložit ću je dol. To je to. Da pobedimo. Ez. Nisam si napisao ez. Jao, jebat će na mam. Joj, bože. To je to, bre. To je bio dobar. Divizija 4. Ajmo, bre. Sad. Opa, ajmo. Ja sam dao divizija 4 isto. Ajmo, srećo. Ajmo, srećo. Idem u Diamond. Jeste još live na TikToku? Do. Ma bajo moj, nice. To se ne gasi, bajo moj. Nice. A čekaj, na TikToku ne mogu ti ostanu u live nikako, a? Ne može. A znate da može na YouTube, zapratite me tamo. Gde si doktor, gde si Rafo, legendo? Jel planiram uđe snima švedske akcijone filmove? Švedske akcijone filmove? Bro. Ajmo. Zi. Pa će teži da padaju, znaš? To smo pojedin, pa da, pusti ja ću. Ajde. Ja ću. Ajde. Tu! Opa! Kako što si ispratio celu priču, bre? Svaj pap na stol. Idemo. Pos. Ma bravo. Ne, ja turbo sam da složi. Pukni tu, ne možeš? Ne, what the fuck, izvadio sam je. Ne seri. Do. A sam glup. A ne, ne mislio sam da. Mislim da neće da stigne da udari. Idemo vece. Ideš? Ja ću. Ne, mnogo jako. Padam do direkt. Ne. Nisi trebalo. Ja sam u vazduhu, šta ti tražiš sad tu, ja ne znam.
Uo, sam uvukao krugavo. Ah. Dobro. Ja ću, begaj, begaj tamo. Evo je. A što... Jebina. A što nisi, rekao sam ti begaj tamo. Prepreči. Odbranio sam, brat. I opet a što nisi išao ovamo? Bukom sam je posao ka golu, brati, savršeno. Prazan gol bio. Gde si ti pobegao bio? Ne, pogledaj u njega opet ovdje. Stane, koji kompor budžeš? Budžeš za početak, budžeš 1400 eura. O, komput 1400. Ne. Neće. Ovo je radio Sane flip. Najjače mi što imamo Sane flip, tebe. Aj, gledaj, jebem ti auto, glupi! Šta radiš, bre, jebem ti? Bravo. Aj. A ne da vrćeš rikvrc te, bra. Daj da izbacimo. Biti će boss. Ujeb. Aj. Pojmi ovaj turbo. Idi, bre, imam turbo, idi. Tvoja. Neeeee, opet! Ma sve se pojaviš kukurac! Ma sve se kukurac pojaviš, jebem te usta! Neeeee! Šta ti je bre?! Desno sam. Ok. Vratio sam je nazad. Ajde, ovom udari. Ne. Či izgubimo, brate, ne može golu da im se približimo. Bravo. Ajde, molim ti. Ne. Ej, jebi ga, sad nisam tu. Zdaj. Ne, udari me. Udario me. Gde si, Sane? Šta ješ na plafonu, bete? Sada da ga spratim da naleti. A daj, šta si radio do sad? Njih dvojica se zajebavaju na centru, brate, ti vidim te šetaš po ovome. Po plafonu. Po zidu. Ti dok se vrneš nazad, brate, oni kad ti izbaci šeme, ti ne možeš se vratiti pola sata nazad. Ujebali nas načisto. Ne mogu da verujem, ne možemo da se približimo golu, brate, mili. Ništa ne znam šta da kažem, majke. Ajde, Sane, idi te, bra, što čekaš mene? Ja udarim i iskršim se i ti stiži dalje tu, brate. A me jebeš. Što se pašiš, brate? Idi napred. Mora pritisak oboje da pravim, ono. Ide jedan da pravi. Jebote! A ne moš. Kako? Kako smo glupo izgubili, brate? Ovi pojma nemaju sa životom, brate. Samo glupe naše greške, brate. Mi ne mogu da verujem. Ceo game nas jebali, brate, šancu nam nisu dali, jebate. Strašno. Ne mogu da verim. Ove game moji najviše mrzim, brate. Kad vi, znači, definitivno su bili mnogo gori od onih prošlih. Dakle, ovoma platinu. No, neću više.
Definitivno su bili mnogo strašno gori od onih prošlih, brate, i opet smo izgubili, jel? No. Toko me to nervira, jel? Evo neke pekove da otvorim. Jebi ga, jebi ga, jebi ga. Okay. Ali bit će bolje, bit će bolje. Bit će bolje. Ništa, ljudi. Češ ti da streamaš još, nećeš? Neću, idem ja, brat, idem da večeram. Ništa, ljudi, odlazimo. Ajde, onda san idem ja, pa ćemo večeras. Važi, važi. Pic, pic. Ajde. Ljudi moji, zahvaljujem se svima na gledanju i na ogromnim donacijama i na ogromnoj podršci i na TikToku i na YouTubeu. Hvala vam puno, ljudi, da ste živi i zdravi još 100 miliona godina. Čuvajte se, zapamtite, ljubav je svuda, volim vas, ne vatajte se za muda. Šta sam ja sad rekao? U svakom slučaju, ljudi, hvala na gledanju i vidimo se u nekom od sljedećih streamova. Ovo je bio Muđa, vaš sagovornik večeras. Čujte se, braću. Peace out.